Halo, dobar dan drugari, dobrodošli u moj kanal, poštovanje, kako se trebite, nadam se da ste dobro, naravno, prvo potrebe protrljati više puta, da se sva energija curi u ruke, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs, notrovo.live, također dtčs, ako vam trebate na šaha, molim vas, preporučite mi i kontaktirajte me preko društvenog mreža Facebook, Instagram i tasevnethostmail.com, pozdrav za sve ljude, poput mene, zone koji idu iz treće smene, pozdrav našeg gore Lepomira, inače za volanom, samo tere i desnom stranom također, pozdrav za sve odavde ljude odande, pozdrav za Foodex, Dinident, Media Planet, Desk Computers, ako želite idete na more, reku, planinu, javite se meni, ja ću da spojim sa Foodexom, također ako ove godine budete želi da idete na letovanje u Crnu Goru, javite se meni, možda napravim neki smeštaj, čekaj, stani, neki smeštaj, tašna, mašna, kravata, pivo, pozdrav za sve ljude, poput mene, zone koji idu iz treće smene, čekaj ste li imali žene, fen, čašelj pa pilotne, sve da spremiš, pivo! Mali je žedan, znači utorak, popodne, za nekih 7 minuta počinje Title Tuesday, 11 partija, na 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacija, znači kad odigrate potest dobijete 1 sekundu, da učestvuje mnogo intermajstora, fidemajstora, velemajstora, i zato da kažemo veliki nagradni fond nagrada i tako dalje, da kažemo sigurno najjači online turnir, sigurno, jer mnogo velemajstora bude intermajstora, znači bukvalno ovdje ceo svet, moj najbolji rezultat je bio 7.5 iz 11, da je pucalo naravno kao i uvek, čak i stani, pobegao sam u C market, pa šta da radim, pobegao sam u C market, pa neko mora da pobegne u C market, zemljač, u C market, molim me, ko je razbio prozor? Naravno, nema notifikacije, ajme ljudi, baciti drvlje kamenje i sve što imate da skupim za raketu, da istalim raketu, naravno da izađu na front page, trovo.live front page, da me što više ljudi čuje i vide, napravimo, čuje i vide, pardon, popravo nešto, napravimo saradnju. Pivo, prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj, samo čuješ, nisam vidio sudija, mogu da vrne me. Sudija, nisam vidio, mogu da vrne me. Samo čuješ. Pozdrav za sve ljude, poput. Otkud vi u pola tri? Pa mi sratili na kaficu je. Mi su ratili na kaficu. Golgeter 100x2, Stefan Dušan 100x6. Hvala. Nikola Stanišić 100, Rudnjak 500 i tako dalje. Ovo, brate, nisam upalio stream. 200 ljudi na streamu, 300, 500, 2000, 3000. Ovo sam se vam podijem. Šta je to u tvojim venama? Pozdrav, Golgeter, Darkoni, Đura, nepodmitljiv, ume samo da se džere. Ludi Joe, Miki, Baldi, Veljano, Kvazar, Nikola Stanišić, Rudnjak, Pi, Nikola Stanišić, ju, koliko, stratio video je upadino sedlo pa stratio, dok kaže se i Šremanter, halo, se čujemo se, jer kafić, ali kafić, Alen je došao kada nemaš li viskić, ako nemaš, odmah peči sa streama, ajde neki nabaci taj, pa dobro, ajme ljudi, baciti drli kamen i sve što imate da postanem, da kažemo, kosmonaut, naravno da me što više ljudi čuje, vidi, treba se karte više za taj tortizu, da sam se ti pođe, karte, navali narode, karte, pivo, ja dužim pivo, dobro, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igram sudbine, a mnogo njih je rekao, ti si ovakav, ti si onakav, visi baba, 1000, hvala puno, pacer, 100x2, visi baba, 1000x2, hvala je, 210 gleda, još nije počela, od 11 partije garantuje da će biti par, pa dobro, ajde vidimo je, Miki 996, 1000x4, hvala, čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi, bela lađa, bela vila, samo ovako, Miki 100x9, 6, 7, 8, 9, hvala za neče, hvala, hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala ti, hvala za sve, i samo čuješ, Welcome to Srbija. Naravno, prvo potrebe protrljati više puta, da se sva energija curi u ruke. Čekaj, staniš jednom.
Udahni duboko, vidiš da te hoću, joj, najlepše se stvari dešavaju pre podne, po podne, ujutru večer. Vodi ih sve na more, pa moramo sve da ih odvedemo na more, barem 10 dana, pa se da bude, veš, ja sam ovakav, ja sam onakav. Brani došao gledan, Juri došao gledan, sad ću da ti postavim sliku, nisam da vidiš kako sam pitanje dobio na slagalici, pa kako se smije moj maleni magarinjo, njih, moj maleni magarinjo, i to u tefteriši. I to utefteriši, sunce ti neutefterisano, Dalibor 100x3, djelo bre, 100x2, gospođo, gospođo, vaš muž u firmi može da dobije samo momentalni otkaz. Pa kako, pa lako je, Lovre je došao gal, posle kažu Dejan je ovakav, Dejan onakav je, pa dobro, mogu ljudi da pričaju da sam ovakav, da sam onakav, ali čovjek sa srca, dva, verujte to sam ja, kod mene može sve, sad si našao da sviraš, zemljače. Sad si našao sviraš, Brian 500, hvala ti puno, va vide, pa ne možeš, Ibarska magistrala, zemljače, Ibarska magistrala, zemljače, Ibarska magistrala, u tečerišu da vam, čekaj stani, ja ti, čekaj stani, fan, čekaj stani, brrrr, fan, češalj, pa pilote, kad počinje kokanje kokica, za 2 minuta, pa nemoj ti tako govoriti, sad si našao da sviraš, sad si našao da sviraš, te ja dovatim pa bežanje u cijel market, pa salatica, juj pa pomfrit, pa ne možeš tako govoriti, nije fair, nije fair, daj mi Bože, jedan dan da budem Schumacher, novinari, fanovi, a ubrati to bi pucalo za sve pare, čekaj, stani, s tem da pročeljam sunce, ti poljeti, visibaba.com, gospođo, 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 može viskić? Može, pa nema, gospođo, nema, vaš muž je propastivo, brate, gospođo, i to u tefterišu je, čekaj sad vidimo da li će večeras da bude gospođo ili danas ili Henry je došao kao da si zemljače, ej zemljače za volanom samo čera i desnu stranu, mnogo njih je rekao ti si ovakav, ti si ovakav, ništa neće da bude tebe, ali vidimo se jednog dana na Ibarskoj magistrali, mora da padne jednako rolovano zemljače i to veliko rolovano i to u tefterišu je, te kućica, dobro i eto sad, nemamo viskiće, pa nemamo viskiće, pivo, čekaj stani, mali je žedan, u tefteriši tamo, mali je žedan, a u sunce ti poljubim 300 ljudi, ima da puca kao za novu godinu, čekaj stani, mora da puca, jaj pa nema, znači 300 ljudi sunce ti poljubim, jeti, bukvalno 303, jaj bit će lepo, mora da puca zemlja, zemljače, u tefteriši tamo, ajme ljudi baciti drli kamenje i sve što imate, da postanem kosmonaut, zemljače. Ajme još 23.000. Ajme ljudi još 23.000. Je li imao stilo mesta za gospođu? Pa ne znam, vidjet ćemo je. Oba rama rekao, dobro, ajde probamo, ne znam, moram da probam, ne znam, moram da vidim, ja viću, znaš, ne znam, nisam odavde. Moram kupim novi auto, Jure, 1000, hvala ti, Jure, hvala ti, moram kupim novi auto, kupim dva stila, pa dva stila, et. Ajme, zemljače, Kraft 100, hvala, et. Molim me. Molim, zemljače, da vidimo, welcome to stream, sir, good game, sir, Nikola Stanišić, 100, hvala puno, i ja četiri, o, tekvo, prijatelj, o, tekvo, pa ti dokazuj, dokaži mi da si šarmantan, je, pet, opa, bato, čekaj, stani Ruska, pa čekaj, stani Ruska, pa čekaj, stani Ruska, pa ne, pa jaj, treba sam da uđem u Mustafa Gambit, pa treba sam da, ej, da te pitam, koji je to ritam, čekaj, stani, išao da tlete, dobro? Gdje te neka mure? Pa pođe na mene došao gal, gdje se bale došao gal, gdje si zemljače? I zemljače za volanom, pa pojedi Dene, ušao čovjek u Stafford Gambit, e moji Dene. Ajmo deki, pa idemo svi za Novi Sad. 1700, 300, 500, e to se znaje, pa to se znaje, e moji Dene, e moji Dene, to u tefteriši, e moji Dene. Odemo na rolovano, zemljače, čak i stane visi baba, gdje zemljače, treba mi za novine, u 80 grči ovdje. Zašto sam ja uvijek beli sunce ti poljubim? Nikad loši nisam stavio, ovo moram da priznam. Nikad loši nisam stavio sunce ti poljubim. G5, G4 ima da puca kao za novu godinu, brati. Ali bukvalno će da puca kao za novu godinu. Evo, pazi šta ti deki kaže, eti. Pazi šta ti deki kaže, eti. E, moj deki! Moramo kupiti deki u fene. I to dva da kupiš fene. Nikad loši nisam stavio. Vidi, ovo će da prođe ovdje sunce ti poljubim. Ima da bude vrata, vrata, vrata. Otvori mi svoja vrata. Prijatelju, prijatelju, da li mogu ja nekako da te čačkam ovdje ili ne mogu? Nekako mi slabija pozicija, ne malo, mnogo, priznajem. Pazi, da mi je malo slabija pozicija pa da se dogovorimo. Nego mnogo.
Ovo nije moja igra. Deki, nabacio si 6900, nisam me razumela, punjena paprika, ovakvi si vodio, pa ne znam, Deljače, vidiš da me čovjek napade, sunce mu poljubim, ćo ti! Ovdje sam slabiji, ne znam kako se ovo desilo, iskreno slabi sam ovdje. Pa naravno, prijatelju, da ti imaš sve u životu, ja ništa. To je naravno, eti. Tu. Prijatelj, ojde išao, dakle, ako stignem G3, stajaću dobro, ako stignem G3, što imamo tokova, pa veliko pivo, Deljače, veliko pivo je. Dobri, sad sam u problemu. Ovo je visi koluster. Pojedem tu, Ova će da bude bacila sve niz reku. Ova će, prijatelj, mnogo brzo da bude bacila sve niz reku. Pazi šta ti deki kaže. Ova će, prijatelj, da bude bacila sve niz reku. Ja ne mogu to. Vidi kako stojim, brate. Punjena paprika.com. Ovo je stvarno za rubriku verovalo ili ne. Pazi šta ti deki kaže. Pa da li je moguće? Pa pređi pola. Sunce ti poljubim, pola nisam prešao. E, moj DNET! Kako se kaže? E, moj DNET! Bolje da sednem je, veruj mi da je bolje da sednem je. Nekad je stvarno, majke mi moje rođine, bolje da sednem je. Vidi ovo, ovdje sam izgubljen jedan kroz jedan, brate moje rođine. Ovdje će da puca, vidi ovo, visi tu, visi cala tabla, sunce ti poljubim. Pa ništa, staraj me. Grčića Milenka bez broja je. Grčića Milenka bez broja će da radi je. Radi svaki dan, po ceo dan, daj da promenimo nešto, molim te. Bacila je sve niz reku, Zemljače, kaže se, bacila je sve niz reku i to pre podne, sve je pobacila. Vidi, ovo će čovjek da promenimo neka drvca. Šta nalazi ovaj Zemljaković? Čekaj, što mi priđi, izađi, uđi. Kako se kaže, priđi, izađi. Čekaj, stani ovdje, ajde ovdje drži vodu dok majstori odoje. Možda tu i tu, možda to. I vidi kraj gde je, joj, bit će lepo je. Čo ti, sad si našao da sviraš. Da ja budem dovatio neko na podešće vapa, ću ti da vidiš, ima da vidiš. Čekaj, stani tu pa tu, ću ti. Ode, pozdrav, Zemljače, pozdrav za sve ljude poput mene. Treba sam da promenim jedno drvset. Kako, prijatelju, da promenimo ti ja po jedno drvset? Ču četvorice i milojce. Če, prijatelju, da radi ove ce četvorice i milojce. Ajde, prijatelji, da zamenimo ti ja po neko drvce. Imam pravo da pi... Molim, meni dobiješ platić. Čekaj, stani, meni dobiješ platić. Ćo ti, kralj na F4 samo kod Dejke na kanalu. Pa naravno, kralju napade. Sad si našao, sviraš. Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Ju. Pa šta je to u tvojim venama? Čekaj, stani, da ne bude na naš, na... Ju. Juju, gospodja! Čekaj, stani, ovdje će da puca. Kralj ide glavnom tamo gde neki... Pa dobro, šta sad, aktivan kralj, razumeš je? Ne znam, moja odigra, ne znam, da? Pa ne možeš, ne znam da govoriti. Juju. Ovo se, prijatelju, ti kaže, deki, C5, pojede. Pojedem na D5, pojedem. Visi baba. Ovdje sam slabiji. Kako ovdje nekako mora da rade prva civki, kako, ovdje mi kralj treba, razumiješ? Ova se neće, prijatelju, završiti remijem. Ajde, napadni ga, ću ti, mora padne plafonjerka. Ću ti, mora da padne plafoni. Navali norde na plafone. Ću ti, mora padne plafonjerka ovdje. Znači, ima i ovoga, LF3 visi na D3, visi tu, sunce ti poljubim, gdje nalaze ljudi ove ideje? Visi tu da me vodi na more, ova će da puca kao za novu godinu, će da puca. LF3, LD3, predam odmah, tako. LF3, LD3, predam odmah. Ništa, onda je Grčića Milenka, mora da radi Grčića Milenka. Kjese, ovo mi je pravi problem, pazi da ti kažem, iskreno ovo mi je napravio problem. Pazi šta ti deki kaže, ovaj lik mi je napravio problem, iskreno da ti kaže deki, ovo mi pravi probleme i to prepodne, sunce mu ne prepodne. Kjese, navali narode, lusteri, ma navali narode na lustere. Ko to kaže, idemo svi, ne podeće vap, molim te. Ne visi tu, ima tu da me zeza, pa naravno tu i ovde i pukne mi figure. Prijatelju, si popalio sve po kući, prijatelju, a si malo popalio sve po kući. Si, prijatelju, malo popalio sve po kući. Malo više, a? Ajde, malo bilo bi dobro, nego malo više si popalio sve po kući. Ajde, dađi na vrate. 3, 5, 2 pešaka manje. Pa šta je ovo, Dene, sunce ti poljubim, Dene. Šta je to u tvojim venama, gde ćeš? Padne bežanije ovdje, sunce ti poljubim. De.
Premi za novine, te. Ćo te mora padne, molim me, molim za neče, molim me. Ko je razbio prozor? Ko je razbio prozor? Ćo ti? Izađe ove na vrata, sunčiti po njebi meti. Znaš te negore, ove će da izađe na vrata, zemlja, če, imat ovde, te. Imat ovde. Dobro, čuti, nije ništa, čuti, nije ništa. Remi, remi na pora se spremi, remi na pora se spremi. Da! Vidi ove, idu dvojice, idi mi lojice. Nevjerovatan čovjek, nevjerovatan čovjek, brate. Izađe čovjek sa dvojicom i to lako, te. I to lako izađe čovjek sa dvojicom. Da! I čekaj, stani, imam ja valja nešto. Pa nevjerovatan čovjek, brate, mi je lako me dobi čovjek. Pa da li je ovo realna priča, prijatelju? Pa da li je realno da imaš dvojicu koja trče mnogo brzo, eti? Good games. Nevjerovatno, što je, good games, good game, nevjerovatno, što je. Prijatelju, sumnjivi si mi ko penal, nevići što sam starta, si mi sumnjivi. Nevjerovatno, brzi, nevjerovatno, što je. Lako me čovjek dobi, pazi, pola nisam prešao, što je. Pazi, kada pola nisam prešao, sunce ti poljevi. Vidi ovu poziciju. Pazi, znači, treba sam ne kraljev 4, nego kraljev 2. Kraljev 2 da remiziram, kraljev 2 promenim sve i nikom ništa. Kraljev 2, pa ne znam, ali kraljev 2 sam trebao. I promenim celo tablo, i nikom ništa. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Znači kraljev 2. Dobro, good game, sir, good game. Terevo izdalje, nevjerojatno. Nevjerojatno, čekaj, stani, brate. A ovo napade im opet, su počeli napade sa svih strana. Svetoza je došao kao ultra semper, u, m, l, i, ili će tako dalje, tako dalje. Kese, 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 š, r, o, je došao kao tako dalje, deset, znači. Dobro reći svima, dobro reći moj kanal, za oni ljudi koji su tek sada došli, može si držati 10 gdje sam mu kralj dao tope lovce za dva pešaka, ma nema šanse, nema šanse. Znači, umjesto kraljev 4 greška, kraljev 2, promenim sve i remi, remi i prijatelj na vidjenja, brate. I remi, remi. Kako te ne protelje, ne vredi. Ne vredi, mora se protelje malo, ne vredi. Da li je moguće, lako mi dobije čovjek. Lako mi dobije, znači kraljev 2, brate, više ja sam kraljev 4 ovih igra. Grešku sam napravio, znači kraljev 2, promenim celu tablu. Pa dokazi do sutra, prijatelj. Ove ruske, pa dobro, može biti 93,1, znači može biti da je mašina, može biti da je mašina, može biti da je mašina, treba nekad i tiku protrljati, pa dobro, možda je popalio, možda je, znači procena 93,1, znači pazi to što je, pazi to što je preko 90, znači možda se desi da je naš malo ona naša, ringla ovo ona naš, možda se desi da je malo ringla radila, malo više, ali dobro, znači, možda se desi, pazi, možda se desi, pivo, pivo, a dobro, starajš, čik, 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 pogodi, molim zemljače, hvala ti puno, počeo si da me pratiš, da ja tebe da ispratim, ringle, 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 navali narode, pa 93 procenat je jak procenat, pazi da ti kažem, deki, pazi da ti kažem, ej da te pitam, koji je tom ritam, ej to je ritam, ritam da te pitam, čekaj, stani, ajmo, čekamo početak drugog kola, za one ljudi koji su tek sada došli, igramo na chess.com Title Tuesday, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunde bonifikacija, gde učestvuje 320 ljudi, da, izuzetno jak turnijer, mnogo vrednih majstora, FIDE majstora, Inter majstora, mnogo vrednih nagrada, ceo svet je ovde, moj rekord je bio 7,5 iz 11, samo malo slabi Veljanova, niko ne pali po kući kao Veljanova. KSZ je došao kao desdemeč, ajme ljudi, bacite drli kamenje, sve što imate, da skupim za raketu, da ispalim raketu, da me što više ljudi čuje i vidi, naravno da izađem na front page, na trova.live front page, da me što više ljudi čuje i vidi. Kad se baci drli kamenje, pitam za druga, odmah se baci drli kamenje, odmah se baca drli kamenje, pusti druga, pusti, welcome to stream, sir, good game, sir, pada na 100, u sledeći pada plafon, mora padne plafonjerka, mora padne plafonjerka, e, moj denet, nevjerovatno, stvarno, i E4, E5 smo se složili, ođeći. Hoćeš ti, prijatelj, da uđeš, dobro? KKSZ 100x2, prijatelj, uđi u Stafford Gambit. Prijatelj, uđi, pa tako je, prijatelj, uđi u Stafford Gambit. Ne sam, možda igramo dalje. I skakač E4, definitivno skakač E4. Da li, kako beš ide, skakač tu ili ovde? Kako beš ide, sunce ti poljubim. Zaboravio sam kako beš ide. Zaboravio sam Ultra Semper 100, KKSZ 100x2, hvala. Zaboravio sam kako ide na E5 linija, sunce ti poljubim. Obično se igrije D3, obično se igrije D3! Sad si našao da igraš, sad si našao da igraš. Dobro, čekaj, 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 tu je, kako beše tu, kako beše tu je, ovo je linija, ali tako, prijatelj, ali ovo linijica, ne smeš L3, ne smeš L3, ne smeš, znači znaš, moj dobri zemlje, znači znaš, čekaj, stani ovde, kako beše ide linija, kako beše ide linija, da li ovde, pa tamo, pa ovde, pa ovamo, ili tamo, pa malo, pa malo, ti mi uze srce i sve ostalo.
pusti Cecu, pusti Sanju, pusti Anu, pusti nešto, sunce ti poljubim, neka peva ova kuća, neka grmi zemljače, treba da grmi, čekaj Sanji da prostavljamo, dođi mi zemljače, napodeće vapa, konobar, šta pije kafana, čekaj, kako beše ide linija, sunce ti poljubim, kako beše ide linija, B6 ili B7, pazi, B6 ili B7, da razvijem životinju. Ajmo B6 ili B7, pa sunce ti poljubim, nemoj linije isprobavati, jok ti će da probaš. Ovo su neke nove pozicije, jok, meni će dobiješ oblade. Čekaj Zdani, nek mi nosić po crvenije. Jok, ti će da probaš linije, ideje, planove, motive, drži vodu dok majstori odu i C5 u tikvu u nekim pozicijama. Jeli prijatelji, C5 u tikvu kako te dene Bog dao, da me Bog za neke pozicije. Linije još nisu, pa dobro, evo, čekaj sve ne polako. Ovo neće se završiti remijem, pazi. Ne daj. Pazi, ovo se prijatelju partisa. Ne znam kako se kaže to kod vas u greju, partija ili partijisa ili kafa ili kafisa, ili kafisa, ne znam kako se kaže to kod vas u greju, kafica ili kafisa. Čekaj stani, dođi mi zemljače, ti čik, pogodi šta mi treba, šta mi godi, jel ti nosiš po crveni, ma nek mi nosiš po crveni, 3, 5, 7, opa bato, visi baba, .com, čo ti, sad si našao da sviraš. Prijatelju, čekaj stani i da te pitam, koji je to ritam? Prijatelju, gricko ovde, a? Tu liniju da igram, a? Jeli prijatelju, ali možemo mi ti ja tu liniju da igram, ovo pojedem jednom. Ajde prijatelju, pojedem jednom, treba mi za novine, ajde. Prepodne, Nikola Stanišić, to, čak i stani, prepodne i popodne, do dva sad. Pivo, mi volimo pivo, i to u tefteriši. Ono, pojedem, ali tako. F6, pojedeš, i dam šah, i kad se pomeriš, tu, ali tako. Čekaj, pojedem ovde, prijatelji, čekaj, stani, pojedem, da si moja devojčica, živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko carisa. Čekaj, stani, pojedem ovde. Jeli, prijatelju, sam to da pojedem. Će nosiće mi po crveni, ali F6, pojedeš. Čekaj bre, stani malo. F6, pojede, šah, pomeri se, tu ima ovde. Visi baba ovde, sunce ti poljubim, visi baba ovde. Ovo se, prijatelju, neće da vršiti remijem, pazi sad ti da ki kaže. Pojedem tu, šta si vidio, prijatelju, ako pojedem tu? Šta si prijatelju moj dobro vidio ako pojedem tu? Moram F6, nemam patis, moram F6. Moram F6, sunce ti poljubi, moram F6. Ja bih ovde bio beli, i ja bih, brate. Veri ti, deki, šta ti deki kaže, ja bih ovde bio beli. Ja bih ovde bio beli, sunce ti poljubi. Pojedem ovde jednom, moramo, ovo što se mora, ovako moram da igram. Pazi, treba sam možda drugačije, ali je naša. Ovde se ne treba da izbacite neko je to, pa dobro je ti. Čak isto ni ovde jedan, i ovde jedan, dobro, i ovde jedan, da pojedem ovde, visi tu nekim pozicijama, dobro, visi tu, 2, 4, 5, da, bit će malo, dođi da mi ruke greješ, pivo je, ja bi protiv da bio rado cijeme, vidi ovo, dade mi čovjek šah, čak isto ni prijatelju, gricko jedan i micko odavde, čo ti, mora padne plafonjerka ovde, plafoni, navali narode na plafone. Čekaj, da te pitam, tu, prijatelju, tu ću da te pitam, ja neke pozicije, dva lovca i milojca, valjda, znaš, mora da naprave nešto ovde. Vidi ovo što uradi čovek od buradi, prijatelju, drži vodu dok majstori odu, brate, joj, bit će lepo, tu te vteriši tamo je. Johnny je došao kao, da si zemljače, sunce ti zemaljčko. Čekaj, bre, da te pitam neke pozicije, pa prijatelju, ovo je sve, samo se neće završiti na mjem, pazi. Pazi, imam pijunca manje, pa kako dene, opet imam pijunca manje, pa kako sudija, sunce ti poljubim, pa kako je, pa lako je. Pivo, prijatelju, da te pitam, koji je to ritam, pa kako, prijatelju, imam pijunca manje, pa kako, pa lako je, pa kako, pa lako je. Ovo je ti jak, prijatelju, ovo je ti jak. Vidio ovo, dva lovsa i Milojs. Ne znam da sam pričao za dva lovsa.
Ne, čekaj da te udarim bananu, jednu bananicu, jednu bananicu, jedna krem bananica, molim vas, jednu krem bananicu. Čekaj, stani, priđi, ću ti, mora padne po plafoni, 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 mora padne plafonjerka, ovdje sunce i plafonjersko. Dobro, drži vodok, majstri, rodi, izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta, de, nosi me, vodi me, pivo, ju. Čekaj, kako da mu bude Svirko i Mirko i Slavko? Čekaj, stani, kako da bude Svirko i Mirko i Slavko, ovdje sunce mu poljubim, ja njegovo. Kako da bude Mirko, Svirko i Slavko? De, treba mi za novine, izvini, ima pravo da te pitam. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Tako je, kako je, prijatelju. Tako je, kako je, prijatelju. Možda tu visi koluster. Vidi ovo. Vidi sljedeću večuljaki. Pojedem ovdje, prijatelju. Čekaj, stani, pojedem ovdje, sunce ti, prijateljsko. Čekaj, ti svirnem jedan odavde kako me Bog dao. Prijatelju, neću, ću ti, molim me, pa gdje to da promenimo, pa gdje to na ovu skupoću da promenimo, ću ti, još jednog si kafani, ću ti, nisam vidio, gdje za neče, tu stani, tako je, prijatelju, Grčić i Milenka, joj, nisam vidio, sudija, mogu da vrne me, tako je, prijatelju moj, joj, bit će lepotice grada, ide Milanče, i nosi psa sa sobom, ide Milane, molim, otišao je Milanče na vrate, mali je brzo u nekim pozicijama, molim, Šaktiv i još jednog psikofani, molim me, tako je, prijatelju moj, ode Milane, ma nisam vidio sudija sunce ti poljubim sudijsku, ide Milanče, nosim sa sobom, gdje ćeš Milane, pa idem preko zemlje Srbije, pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, opa, razvuci pituje, ma razvuci kolo, ne dene tu, čekaj ovdje, ću ti, mora padne plafonjerka ovdje jedna, sunce je plafonjersko, čekaj stani drži vodu dok majstori odu, preti tamo, preti vamo, preti zemljak da dobije mogu lako partiju, sunce li mu zemaljsko, preti zemljak i remi prijatelju, nema što da dobiješ, pazi što ti deki kaže, i remi, ne možeš to da dobiješ, ne, sad ću da te pitam, op, sad drži vodu dok majstori odu, De. Pa nisam vidio sudija. Vrati se, Neno, vrati. Joj, pravogli lovac. Utefteriši tamo. Animalist here. Dobio sam figuru manje. Good game. Sir. Ja dovatim. Ti ćeš meni. 10 ćevapa, 15 i tako dalje. Lepo me. Svijem te odmah vodi na more. Ti ćeš meni vodiš na more. Alo, zemljače, zovem Futex odmah. Nove ideje u Stafford Gambitu. I to utefteriši. Pa naravno, pa lepa Lukić, nove ideje u Stafford Gambitu, utefteriši tamo, nove ideje u Stafford Gambitu, by the t, de zemljače, vidi ovo, desna poteza, vrti levo, vrti desno, pa Šaktije, pa vrni den i tako dalje, molim je, ko je razbio prozorin, o, pivo zemljače, to veliko je, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine, mnogo njih je rekao, ti si ovakav, Welcome to stream, sir. Good game, sir. Lukas 300, hvala, zemljače. Hvala je ti. Ajmo, zemljače, je 4 utikvoje. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Ajmo, prijatelj, je 4 utikvoje. Dobro, sicilijanska obrana. Dobro, ćeš prijatelj zmaja, da ćeš. Kako završiti sa lovcima? Pa sve su lepe, zemljače. Ja lepo pričam, su sve lepe. Prijatelju, što nećeš u zmaja duđi? Što si takav, je? Prijatelj, uđi u zmaja, tremi za novine. Novine. Nećeš, dobro, izvini, pitao sam. Molim ti. D6. Vidi ovo, čekaj, stani, uđu smo u svesko, a knjiga, uđu smo u svesko, a gdje su knjige, zemljače, gdje su knjige, pa evo ih ovdje, Shane 100, gdje si, zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, gric, dobro, sistemi, drži, prži, vrti levo, vrti desno, i šta sad, ume samo da se dere, sa idejom prebacivke, dobro, pa naravno prijatelji idu prebacivke, ovdje, a ima i toga, čekaj, stani, tu pa tamo je, kako se kaže, tu pa tu, dobro? Pa ja pričam tu pa tu. Ja pričam tu pa tu, ali ili ne vredi pričati. Ja pričam, tu, neko te zove, tu, ali ne vredi pričati, jednostavno ne vredi. Molim, prijatelju, pojedi tu, prijatelju, sunce ti, prijatelju. Pojedi tu, da te pitam neke pozicije. Opa, ima i toga, znači. Ima i toga, čekaj, stani tu pa tu, a? Jeli, prijatelju, hoću tu pa tu, a? Nekako mora da rade prebacivke malo, vidite. No, dobro, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, džavole, izvini, imam prodor, čekaj, stani, razvuci pitoje.
takni me, takni me, došao kam, gde si zemljače, sunce ti zemaljsko. Eno dole u kafani moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju. Jef pet u tikvu, jef četiri u tikvu, Pa prijatelju, pojedem ovde jedno, sunce ti prijateljsko, da ću da pojedem jedno. Molim, čekaj, stani, pojedem i ovde prijatelja. Samo da ti kažem, ova se prijatelju, partijisa ili već kako god se kaže, neće završiti remijem. Čekaj, stani tu i ovde, a prijatelju, tu i ovde, a? Tu i ovde, tu i ovde. Molim, zemljače, molim. Znači, tu i ovde, prijatelju, da li se nam tako odigrame? Ovde, a? Visibaba.com, a? Če da bude lepa, sunce je lepo. Čekaj, stani ovde, dobro, tari vozi dalje. Sad moram da promenim ovog lovca i da ostane magarinja protiv lovca. Znači, moram da promenim ova dva lovsa i onda igramo dalje. Brzi ko sto, hvala ti puno. Znači, sa idejom, lovac C2. Tako je, prijatelju, sa idejom, lovac C2. Prijatelju, da promenimo ti ja po jedno drvo i da stanem tu sa drvetom i da igramo dalje. Molim, zemljače, molim. Treba mi za novine, novine, joj, lepa. Imaš crnog lovca, sve na belo. Nikad nisam znao. Nikad niko nisam rekao. Stani da ti svirnem odavde jedan. Prijatelju, da ti svirnem ja odavde jedan. Joj, crni lovac, sve na belo. Pa nisam znao, sudija, pa mogu da vrnem. Mateo je došao na kanale. Gde si, Dene, sunce ti poljubim. Pa evo me, eno dole u kafani. Preti tu, naravno, preti tu. Tu udarim jednu bananu. Tu udarim jednu bananisu. Gde si, Dene, sunce ti poljubim. Evo, zemljače, radim kod Dragstor, pa gde bi mogu da budem? Pa gde bi, prijatelju, mogu da budem nego u Dragstoru? Ti znaš da ja imam Dragstor, zemljače, to veliki Dragstor ima me. Čekaj, stani tu pa tu, dobro je. Opet taj deki izgleda, pa dobro, ko je skor za sada? 1-1 je, 1-1 je, ne možeš dobijemo, ne možeš izgubimo. 1-1, sunce ti poljubim, ne možemo da dobijemo, a ne možemo ni da izgubimo. Čekaj, stani, ne udarim bananu, ne živi, ne pobegne i tako dalje. Za sada je 1-1, pazi, za sada. Znači, neće da bude 2-1, 3-1, za koga, zemljače, pa za naše. Joj, dođi mi, zemljače, pivo! A nemam skakače 7. Pa zašto, Dejane, joj, Dejane. Mislim, nijem skakače 7, da ga nemam naša na ovo, ajte. Kecu nišu, ljudi, kecu nišu, ajte. Sunce ti neutriterisano. Za koga 1-1? Pa zar je bitno za koga, ajte? Ljudi, kecu nišu, ljudi, kecu nišu. Čekaj, stani, polako je. Čekaj, stani, ljudi, kecu nišu. Ljudi, čekajte, stanite, kecu nišu. C4, pojede. Čekaj, stani, mora malo na ono. Čekaj, stani, G4. Znači, beli lovac, ne, crni lovac, cena bela, brate. Crni lovac, cena bela, utriteriši tamo. Sunce ti neutriterisano. Crni lovac, cena bela, brate. Dene, ne znaš da sam pričao, menjamo na moj zemljače. Pa menjamo zemljača na moj način, brate. To sam objašnjavao već 155.000 puta. Menjamo, ali na moj način, naravno. Joj, dođi mi, zemljače, vidi ga magarinjo. Kako se smije mi maleni magarinjo? Utefterišu ovu poziciju, sunce ti neutefterisano. Molim, meni dobiješ u platicu. Č4, o, tekvo, zemljače. Punjene paprike. Na voli narode na punjene paprike. Još malo pa nestalo. 3 za 200, 4 za 300, 5 za 100 i tako dalje. Čakaj, stani, prijatelju, da te pitam neku poziciju. I sad tu stani da ovde, znaš ono, ne. Da te pitam ovde, prijatelj. Pa tako je, prijatelj, gde si ranije bio, et? Ima li vrućine? Pa nema, zemljače. Ju, lepa je. Sve su lepe, utriteriši da su sve lepe. Znači, on ima lovsa, ja imam magarinja. Mi, moj maleni magarinjo. Sad će, prijatelj, magarinja se smeje. Veruj ti, deki je. Veruj mi, tako mi ludo trebaš reći dve. Dođi kod dekija, dođi. Čekaj, stani. Kako se kaže, ima crnog lovca sve na belo. Njih, ima crnog lovca sve na belo. Šak, tu. Kako da uzmemo ovog je? Čekaj, stani, kako, pazi, pozicija mi je dobra. F4, pojedem, kraljev 4. H6, ima D5. Čekaj. Mora nekako da radi prebacivke ovde. Sunce ti, Dene, ne prebačeno. Sunce ti, poljubim, Dene, ne prebačeno. Čekaj, stani tu, a, prijatelj. Tu, on će H5, a, i onda će dostane na... Na crnom, to ne bi smio da mu dozvolim. Čekaj, stani, da mora nekako da se rade prebacivke ovde. Kako, Dene, razmisli. Razmisli, Dene, kako da rade prebacivke ovde. U nekim pozicijama. Mora da rade prebacivke. Čekaj, stani, tamo pa vamo je. Ćao ti, meni se čini da on ima crnog lovca. Pa meni se čini da i on ima crnog lovca, eti. Meni se, prijatelju, čini da Zemljak ima crnog lovca. Ne znam da sam vam pričao da Zemljaković ima crnog lovca. To pre podne ima crnog lovca.
ovo se neće završiti, Remijem, kako sam loše odigrao, ovo je strašno, brate. Ovo je strašno kako sam loše odigrao, sunce ti poljubim, Dejane. Ovo je strašno! Ćuti! Moći da padne, moram ovdje, sunce ti poljubim. Moram ovdje. Čekaj, što odigrati ovdje, sunce ti? EC3 pojede, 2, 4, 5, moram ovdje. Au, brate, sam loše odigrao. Au, brate, sam loše odigrao partiju. Au, brate, sam loše odigrao partiju. Čekaj, stani, da li mi čovjek šansu mi dade, dete. Šanse, novali narde. Tako i prijatelju, belo, lovo, crna, crna. De, zemljače, de? Vidi ovo, dete. Vidi što nađe čovečuljak, sunce li mu poljubi, meni njegov... Jedan dok su kafani. O, ovo ću da te vodim na more, prijatelju. Prijatelju, ovo te vodim na more, pazi. Ovo potpisujem da te vodim na more, pazi. Ovo, prijatelju, visiš tu. Potpisujem da ću da te vodim na more. E, sad ću da te vodim na more. Vodit ću te na more. Sve do Crne Gore. De. Ju. De. Pa ovde. Ovde. Nikad nisam znao, vidite. Nikad nikom nisam rekao da bi te vodio na more, zemljače. Ovde visiš tu. Ću ti. A ovde pa visiš tamo. Pa nisam vidio je. Pa sudija nisam vidio je. Pa nisam vidio, mogu da vrne me. Kako se smije moj maleni magarinjo? Nije moj maleni magarinjo. Lepa Lukić, utekteriš i tamo. Good game, sir. Anima is here. Đorđe, PDN i tako dalje i tako dalje. Su došli na kanal. Čekaj, stani. Lepa. Kako se smije moj maleni magarinjo? Nije, utekteriš i tamo. Molim te, utekteriš i kako se smije moj maleni magarinjo? Nije, moj maleni magarinjo. Utekteriš i tamo. Molim, zemljače. I ostate magarinjo. Da kažemo, sve smo promenili što možda promenimo i naravno na moj način, menjamo, ali na moj način i naravno, ostane magarinja na D5. Ulepa je. Kako treba igrati neke pozicije sa magarinjom? Pa ovako je. Rudnjak što? Dok je se ispratio, Magnus, nisam. Ovdje će opet, a gozdanju... Ne može tako govoriti na ovom kanalu. Čovjek se zezna, komentariš, čita, komentariš, još mladi vlemajstore. Običan čovjek. Čovjek sa srca, dva, verujte, to sam ja. Kod mene može sve. Samo čuješ. Samo čuješ ovdje. Dimba. Da li je 22? 23, ete. Pa dobi, jednu sam izgubio. Pa bilo lepo. Sve su lepe. I kad izgubim, i kada dobijem. Uvek je good game, stari. Šta reći? Samo kaži, samo mi pokaži. Samo čuješ, ja se izvinjam. Pa nemojte, mora da puca. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Pa dođi mi, velemajstore. Dajde neki, pa dobro, samo male. Duše, velemajstore. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Da vidimo, prijatelju. Kako ti, vi gospođo ili gospodin igrate neke pozicije? Dobro, 21 došao kao 10 meč. Prijatelju, sicilijanska odbrana. Hoćeš ti prijatelju diš u zmaja? Što sam ja opet veli, et? Jali, pa nemaju zmaja, brate. Pa sve možda igraš, ali nemaju zmaja, brate. Ovo je jak kao crna zemlja, et. Pa šta radi na građevini, et? Jeli, prijatelju, šta radi čovjek na građevini? Gde si je? Pozdrav. Pozdrav za Herceg Novi, pozdrav, et. Čekaj, stani polako, et. Da, jasno. Znači, sicilijanska obrana, varijanta, da li će da bude zmaj? Da li će prijatelj da bude zmaj? D6 zmaj. D6 uđu zmaja, dama 5 uđu zmaja. Dobro, znači, sicilijanska obrana, varijanta zmaja. Dobro, ajde vidimo što se dešava. Šta radi na građevini? Pa radi na građevini. To je streamer, pa odlično. Daj da napravimo saradnju. Kako beš ide? Samo da se setim kako beš ide. Kako beš ide linija? Dama D2, definitivno dama D2, dobro i velika. I velika na SD4, LD4 i LF2. To je linija. Znači, rokada SD4, LD4 i F5 i vrati. Dobro, to je linija, dobro. Vodi ga, pa vodit ću ga na more, zemljače, da se spremiš na more. 10 dana. Ovo se radilo, radilo se, sine, dan i noć. Sklekovi, trbušnjaci, propadanje i tako dalje. Ma, čik, pogodi šta mi treba, šta mi godi. Ko će mi gole na istore? Napadeće opa. Pozdrav svima, ljudima poput mene, koji idu iz treće smene. Pozdrav za one ljude koji su sudbine moje. Prijatelju, pojedem ovdje. Prijatelju, pojedem ovdje.
Ako pojedeš ovde, pojedem ovde, dobro? Iz skakača 4 smo se složili, ali tako, velemajstore? Ili pojedem sa pijuncem, ali imaš tu da me češka, što smo beše jednom analizirali, gledali. Ako pojedem tu ima LH6. Kako beše ide linija sunce ili linijsko polje, bim na skakače 4, on će skakač tu. Čekaj, ajmo ovde. Ajmo ovako da igramo. Ovo sam igrao jednom, pa sam zaboravio sam, iskreno zaboravio sam. Zaboravi da sam te ikad voleo ludo, zaboravi, bivo je. Kaže se jako crna zemlja, kaže se jako kufide za supe. Čekaj, stani polako. E sad kako beše ide, brate. E sad se treba setiti, zemljač. Sad se treba setiti kako beše ide, ona uvek ima LH6. Uvek ima LH6 da me demontira. Uvek zemlja LC5, LH6, LD5. Mislim da je LC5 linija, mislim da je LC5, ne LH6, LD5. I onda imam SF6. Mislim da je LC5 potis. Nisam siguran, mislim. Znači, nisam siguran, ponavljam. Sjeti se, vidiš da sam ostareo, zemljače, vidiš da sam propao, brate. Vidiš da sam totalno osedeo, brate. Pazi, totalno sam osedeo. Gledaj vas, 350 ljudi, 1500, 200, 300, 500, čovjek sa stilom i tako dalje. Moli me, dođi mi velemajstore, još to volim, mole sa titulom. Samo 350 ljudi, to je ništa, to je bez 2000 ljudi, to nema priče. Pazi, bez 2000 ljudi, prijatelju, to nema priče. Barem 2000 ljudi mora da bude. Pa mi imamo samo 460.000 ljudi. Tako je, velemajstore, moj dobri, za tikve. Tikvice, tikvice, ćao ti. Čekaj, stani, protrljaj s ti prvu potrebe. Protrljaj, protrljaj, DNA, protrljaj. Pa dobro, pa tako i treba, da bude milion ljudi na kanalu, bar milion. Pivo. Čekaj, stani polako. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, gde ćeš? Znaš kako se kaže, prijatelju, čekaj, stani, gde ćeš? I to priča na portugalskom je. Pa odlično, zemljače. Imaš minut manje na satu. Pa to mi reci, molim me. Uhvati se za tikvu. Tikvice, tikvice. Navali narode. Znači, na lovac H6, samo malo, na lovac H6, lovac D5. I na LD2, kralj D2 i SF6, na kraju SF6. Da li može prijatelj tu SF6 da zagrmi je? Dođi mi, velemajstore, još to volim ove sa titulom. Vi su mi nekako najbolji. Fide za supica će da radi ovdje. Pivo, pivo. Šortim potez. G5 hoćeš kafu, G5 hoćeš kafu. Doći mi, velemajstore, pašće ti zastavica. Čekaj da ga ćušne malo je. Čekaj da ga ćušne malo je. Velemajstore, sad suvati za tikvu je. Sad suvati za tikvu, prijatelju. Sad za tikvu je. Dobro? Velemajstore, još to volim ove sa titulom. Gdje četvorica? Čekaj, kad će u masci ona stara narodna se skloni, mjeti. Ona stara narodna, kad će u masci skloni se. Dođi mi, velemajstore, još to volim ove sa titulom. Ju, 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 ju. Čik, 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 pogodi šta mi treba. Joj, dupliranje topova po liniji. Jaj, velemajstore, pa nećeš valjda da se grčiš, velemajstore, velemajstore. Pa nećeš valjda da se grčiš, sunce ti velemajstorsko proti mene ovakvog čoveka da se grčiš je. Aaaa, tvrdo zemljače, tvrdo je, pa tvrdo je, pa dođi mi velemajstore na podešće vapa, sunce ti poljevim, te ja odvedem lepo, na roštilj zemljače, na roštilj da te odvedem, pa da se dogovorimo, ti ja uz neko pivo i tako dalje, eti. Molim, gdje ovaj velemajstor se ne boji, brati? Odigru si prijatelju jedno 35 poteza s tim magarinjama, eti. Prijatelju, jedno 35 poteza. Čekaj, SF7, a SF7, nemam SF7. Nemam SF7, a C4? Pojde C4, vidim kako dišeš. Ima i toga, a, prijatelja. Ima i toga, prijatelja. Čekaj, stani tu, vamo, a? Čekaj, stani tu, pa ovdje. Čekaj, stani tu, pa tu. Čekaj, kako da ga vedem na more ovdje? Čekaj, stani, hoću tu, prijatelja, hoću tu, prijatelja. Dobro? Dobro? Čekaj. Čekaj, stani ovde, pojedem ovde, dobro, pojedem jednom. Vrati se, Renault, vrati, mami, tati! Vidi ovo, vidi ovo što nađe čovek je. Da li me zezaš da će zemljak da me vodi na more za ovako kratko vreme? Da li me zezaš da će zemljak da me odvede na more za ovako kratko vreme, brati? Da li si to, prijatelju, moji dobri, sve video, a? Ili, prijatelju, moji dobri, jesi to sve video sam? Ili nisu ti javili, jete? Molim? Čekaj, što je ovo, brate meni? Što je ovo, brate meni? Dobi me čovek. Lako mi je dobi čovek, sunce li mu poljubim. Čekaj da se pomerim jednom, izveni, oprosti. Da se pomerim jednom, LH6.
Ovdje visiš, velemajstore. Ovdje visiš, velemajstore. Pojedem i priđi i ne mogu da ga uzmem. Pojedem. Vidi ovo, pojedem. Kako ćeš ti ga uzmeš da mi je znati? Da mi je znati, prijatelju, kako ćeš ti da ga uzmeš? Da mi je znati kako ćeš da ga uzmeš? Čekaj, sam da uzmem ja nešto. Čekaj, prijatelju. Da mogu ja da uzmem nešto ovdje? Čekaj, stani, prijatelju, da mogu ja da odigram neki potez ovdje, a? Jeli, prijatelju, moji dobri? Da mogu ja da odigram neki potez? Pojedem ovdje. Pojedem ovdje. Čekaj, stani, da mogu ja da izađem na vrate? Jeli, prijatelju, da mogu ja da izađem na vrata? Dođi mi, velemajstore! Na punjene paprike! Velemajstore! Sa titulom! Ja lepo protiv velemajstora! Animalijski! Doktore, doktore, ajde reći šta mi je, bre! Gospodine, vi ste velemajstor u šahu! Ja sam doktor za šah, bre! Animalijski! Čik, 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 pogodi! Šta mi treba, šta mi godi! A srce samo ovako, dimba, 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 dimba! I samo češ... Uđi bre u zmaja bre, prijatelji, uđi u zmaja! O, lepa je, utekteriši da mojete. Moli me, ma možda ima i 670, ma možda ima i 370. Moli me, pa naravno, tako i treba. Odmah baciš link da vidimo kako je partija bila. Ovdje GM, na Fudex, odmah je. I samo ovako, prijatelji, u ovoj poziciji možeš samo plafon da padne, sam viš plafon ovako. Ba! Kaže, ovo je jako crna zemlja. Dene svakati čast iz ove pozicije, njegovi pešaka svih uvezanih svakati čast. DR, MR, VR, DR, MR, FR, BR. Čekaj, gospodine, čime se bavite u životu? Vodim ljude na more, brad. Za početak i za kraj, vodim ljude na more, pun pansion, u tefteriši doma. I posle da bude, znaš, Dejan je ovakav, Dejan je onakav, i tako dalje. Doći mi, velemajstore, dobar dan svima, dobar dan svima, kanal. Igramo Title Tuesday na chess.com. Imam 34, i to u tefteriši. 34 u tefteriši, pa je GM, pa je FM, pa je CM, i tako dalje. Svi su pobodani. Dene, nije fair da svaki utarak igraš turnir života. Nije fair, nije fair. Daj mi Bože, jedan dan da budem Schumacher, brad. I samo išao. Pa prvi bio da nije mašinovođa. Pa šta da radi me? I gde sam ja? I ume sama da se dere, brate. Nema me na mapi. E, moj Dene. Zarao se lovca, ali ne znam za taksistu. Na šešer možda dobro, sad će deki se radi napraviti, dovešće vrljicu u sedmu ligu da osvoje pehar. Zemlja će, ovo sam da govore povesti da nisi, da dobro, nije mi jasno da se grčiš protiv cijema velemajstra vodiš na more. Deki dao, žmigat slevo pa pošlo desno, a u šta mu radi, šta godin F8 i odmah ide džuntu. Dođi mi velemajstere, puca zime, puca zemljač. Ono što vidim u sekundi, ljudima treba dve, i to u tefteriši. Ono što D ta se vidi u sekundi, ljudima trebaju dve, fazi. Čik, čik. Čik, pogodi, čekaj, stani, i brska, pa narolovan, čekaj, stani, čime se baviš u životu? Pa demontažom, montažnim radovima, ljudi sa titulom, čekaj, stani, fen, češalj, pa pilot, ne, čekaj, stani, brrrr, čekaj, sam polako, češalj, polako, pa pilot, ne, sada da se spremim, e tako, kažu sam posto doktor na lepotu, a šta, nisam lep, šta, nisam lep, gospodjo, a to nije fair, gospodjo, kako je ta linija ostala u glavi, je, pa lako, zemljače, lako je ti, pa lako je ti. Otišao Brazilac na tikvice, tikvice. Tu će mi velemajstore bre, te ja dovatim na podešće vapa. Ti ćeš meni, ja sam ovakav, ja sam onakav. Još jednom, molim vas, pustite mi link od lika, kad završim stream da vidim. Pa dajte. Velemajstor se grče kao stilo uz brdo, pa moj stilo jedan ide niz brdo, zemljače, niz brdo. Znači, nevjerovatno, on je sve vreme igrao na par sekundi, celo partiju. Sve vreme igram na par sekundi i lepo se propakovo, previdio sam na C4 pešaka. On je igrao SB6, SD5, SB6, SD5, će da se okupa dobro. Znači, SB6, SD5 igrao mnogo poteza, samo da bi dobio, da kažemo, na vremenu. Znači, igra je najbliže poteza, SB6, SD5, SB6, SD5, da vi sad će odigrao. Znači, ja sam previdio pešake sa C4. A mnogo bolje pozicije, to smo se složili. Znači, previdio sam pešaka na C4. Da, da, čistog pešaka sam previdio na C4. Ovo je bila... Pa dobro, pa sve su lepe, pa sve su lepe. Čik, čik, čik.
ček, pogodi, šta mi treba, šta mi godi je. Uspavala lepotica, ova lepotica grada Zemljač, sve su lepe. I naravno me nema na mapi, brate. Još jednom, dobar dan svima, dobar došao na moj kanal, igramo na chess.com, Title Tuesday, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda vremenska kontrola, na kome igra 320 ljudi, mnogo velemajstora, intermajstora, videomajstora i tako dalje i tako dalje. Hvala, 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 hvala. Uhvati se za tikve, pa tako je Zemljače. Kako bi ti sad legla jedna ženica. Može jedna ženica, gospođo. Gospođo, hvala puno, Zelo, hvala puno. Ajme ljudi, baciti drvi kamenje i sve što imate da postanem kosmonaut Zemljače. Mora postanem kosmonaut, ne vredi. Ajme ljudi, još 18.000. Čitaj malo više chat. Pa dobro, šta ti kažem je. Good game, Sariterevo zelje. Znači, još 18.000. Ajme ljudi, bacite. Još 18.000, da postanem kosmonauti. Pa ajmo ljudi, bacite. KKSZPJ 100. Ne može ženica ide sad 2700 da sopuje. Sope, sope, sope. Navali, navali. Hjenjer si zadovoljan je. Hjenjer si zadovoljan sa 3-4. Rev 19-21 došao ga, 10 je neče. Sad će Nakamura. Ne igra Nakamura. Mislim da ne igra Nakamura. Ne igra Nakamura. Ne igra, mislim da ne igra Nakamura. Mislim da ne igra, nisam ga vidio, pa nisam ga vidio, supa, sarma, sopica, Zemljače, sopica, i to pileće, čekaj, stani, sto čučnjeva, čekaj, stani, mora padne, jedno, udahni duboko, vidiš da te hoću, najlepše se stvari, dešavaju noću, daj Nordi beka opet, ali igra Zemljak je, pa dođi mi Zemljače opet, pa opet da bude lepo, nema ga na mapi, pa nema me na mapi, brate, e, moje dene. Što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, pazi, ume samo. Andrejkin, Dubov su ti pretnja, pa i njih ću da vodimo na more. Ma i njih ću da vodim na more, šta, ma i njih ću da vodim na more. Goveđe supice, Zemljače, sa supicom, čekaj, stani, lepo, sup, ne, predjelo, pa ide glavno jelo, pa čorbica, pa sarmica, pa prasence, joj, prasence, prokuvo si, pa ne možeš tako govoriti, Zemljače. Gde sam prokuva kad dovadim to puca, Zemljače? Svi kako se vodi čovjek na more u zmaju, Zemljače. Šta ćeš da urediti za parama kad osviš od Title Tuesday? Rtttttttttttttt, sve na muziku, vrat. Samo ovako, sve na muziku, vrat. I samo čuješ u knezu kako grmi. Ne znam, ja nisi nam priča da bi igrao sa svima samo da je fair. Naravno, eti. Naravno da bi igrao sa celim svetom. Naravno, brate, mili. Ali, normalno je, ne kupi katalizator za stila, da kupim stila! Mora kupim novog stila, ajme ljudi, bacite donacije da kupimo novog stila. Da kupimo novog stila, sunce li vam podijelim, da ne idem više autobusom, ljudi, ne mogu više da guram ovaj auto. Zar imaju nagrade i kolike su? Velike su nagrade, velike su, sad 45 mora i v, dobro? Ajde, probamo, naravno da probamo, naravno treba prodati. Velike su nagrade, mislim da je 1750, 500, 300, 200 dolara, 100 dolara za najbolju ženu i 100 dolara za najbolji streamera, tako nešto. Ne znam tačno, ali ispod 1000 dolara. Da, da, baš su, jake su nagrade, jake su nagrade, zato igra ceo svet. Zato igra ceo svet, pa kako Zemljače, pa kako Zemljače, pa lako, i to utekteriš. Koji sam bio je? Pa beli sam bio, pa zašto sam sudio, bio sam dva po beli. Glavna nagrada, čovjek sa stilom je, pa 1000 dolara vredi više stila sam. Pa moj stilo ne vredi toliko je, pa moj stilo. Dva puta sam bio beli, da, da, da. Moj stilo ne vredi 1000 dolara, te ne vredi, jete. Jel, vredi stilo 1000 dolara? I to prepotnete. Kaže, jel vredi stilo 1000 dolara? Ne, brate. Ne, Zemljače, ne. Kad dobiješ 1000 dolara, kupiš novog stila, to si upravo, mola, batiš u djubre. Samo tutneš u kantu, ovako dođeš i batiš u djubre. Batiš u djubre, Zemljače. Pa dobro, šta, nije mnogo prešao, od kući do majstora i od majstora do kući. Welcome to stream, sir! Good game, sir! Dobro, tako, naravno će se bude, naravno će se bude na YouTube-u, prijatelj. Naravno će, prijatelj, moj dobro, bude sve na YouTube-u. Čekaj, stani da ga dodam, da napravimo saradnju. Udamo na podešće vapa, čekaj, stani, da je 46. Molim, prijatelju. I joj, uđi se u sisteme. I joj, burgije, i joj, sisteme. Jel, troši puno, troši ulja koliko hoće, Zemljače. Troši ulja, sunce li mu podljubim, a zedanje, brate. Rekao sam 750, rekao sam 850, rekao sam 950, rekao sam 3250, idi na malo prijatelj, idi na malo, joj, dođi mi Inter majstore, bre, ovo će da bude lepa, utekteriš i tamo, ovako ne bude lepa, neće ni jedna, ovako ne bude lepa, neće ni jedna, pazi, ovako ne bude lepa, dobro, čote, čote, visi to je, visi to prijatelju,
sad si našao da sviraš, vodiću te na more, Intermajstore, ajde protiv Londona smo radili, čekaj stani da mu udarim bananicu jednu, bananica jedan, Franklin da padne i pukne tu i pukne ovde, joj Intermajstore, Intermajstore ušao u Svetskoj, Intermajstore, dođi mi Intermajstore, još to volim ove sa titulama, ovi sa titulom smijem, za supicu, dušu dali brate, za supicu brate. Pa prijatelje, ovo sam analizirao, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 i tako dalje, molim me, dodaj za neče, dodaj futbol, nemoj da driblaš, dodaj futbol, jok ti ćeš je. Samo kaži, samo mi, otvorio zverje, pa Intermajstore, sunce ti poljubim Intermajstorsko, pa de zver otvori, pa de smeš zver da mi otvoriš, tu, neko te zove, tu, prijatelju, ovo će da bude punjena paprika za sve pare, vrate, čekaj stani, zver se otvorila, jedna zver, druga zver je, sad će da je nešao, čik, pogodi, šta mi godi, bela lađa, bela vila, A4, rolovano veliko, pa da bude, takni me, takni, polako se primakni, nižno dodirni, djavole, izvini, ima proda, peva me, poprosti, izvini, opet u tikvu, dobro, neko te zove, tu, neko te zove, pa de u zmaja, pa de u indijsku odbranu, pa de negde, pa de će zemljače, idem preko zemlje Srbije, vidio, op i ope, dobro, evo mi sada bude crveni krste, pa dobro, protrljajke celomije, Trljam, sve se puši, perem glavu, vrati uši, narolovano, prijatelju, mladim je narolovano. E5, da zapalim tablo sa E5, zapali tablo. Čekajte mi, našao, takni me, takni, polako se primakni. Tu, neko te zove. F5, ovo ću da demontiram, Čekaj, stani tu, prijatelju, ili ovde. Kako ti, prijatelju? Hoćeš tu i B4, čekaj, kako, kako da ga demontiramo da ostanemo drugarice, F5, pojede tu, i visi, cela tabla visi, pojede F5 u tikvu, visiš tu, prijatelju, ako pojedeš, pojede, dobro, pojedem ovde, račistimo celo tablo ti, ja, prijatelju, pojedem ovde i tu imaš, otako, čukaj, stani ovde, ću da stanem, sunce ti poljebi me. Visiš tu, prijatelju. Ovo se neće završiti, Miloš, hvala ti, 500 puta 20, hvala. Prijatelju, ovo se neće završiti, Remijem, pazi. Ima da puca kao do Novu godinu, brate. Pazi što ti neki kaže, brate. Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Prijatelju! Ova se partija neće završiti Remijem, pa i sad ti neki kaže, i to utefteriši je. Pa makar sve izgorelo, nek sve izgori, brate. Visi cela tabla, pazi samo vreme, ma nema veze. Pazi na vreme, pazi na nevreme, pa ceo život pazi na nešto. Ceo život, kaže, pazi na ovo, ceo život pazi na ono, pa ceo život pazi mi. Pazi samo vreme, sunce ti bolje mi. Uhvati se za tikvu, Intermajstore, pazi šta radiš. Tako, Intermajstore, te ja da vatim na podešće vapa, zapali tablo, Dene, jok, ti će da zapališ. A eto, i stani. Top D4 i na SD4, top G2, znači top D4, ne, ima tu da mi svirko i Mirko, ima tu zemlja gde mi svirko, ko pojede L7, pojedem L7, i visiš tu, prijatelju. Visiš tu ko luster, prijatelju. Lusteri, navali narode na lustere. Izgori Intermajstore, molim je, Bionej, ne možeš tako govoriti, brate. Ne možeš tako govoriti na mom kanalu, rekao sam 100 puta, ne možeš tako govoriti, možda radi metla, prijatelju. Hoće ovde da puca, vidi ovo, sunce ti poljubim. Top D4, ne mogu da zapalim tablo. Pojedem jednom i da vidim šta ćeš ti da igraš, prijatelju, pojedeš ovde, ali tako?
ovo se neće završiti remijem sunce ti poljubim tu. Ovo se, prijatelju, definitivno partija neće završiti sa remijem. Stani tu, hoću ovdje, prijatelju. Dobro, pojedeš. Hoću ovdje, dobro? Visi tu. Cela tabla visi. Ako pojede, pojedem ovako. Pojedem sa kraljem. Dobro, visi tu. To smo se složili. Prvi potez, prijatelju. Dva. Ima i toga, vrote mili. Čovjek raspalio, sunce ti poljubim, raspalio čovečuljak. Čekaj da ti svirnem jedan odavde, prijatelju. Čekaj da ti svirko i Mirko odavde i Slavko je. Čekaj, stani, prijatelju, da ti svirnem odavde jedan, ako se ti slaže sa mnom, a? Jel, intermajstore, da ti svirnem odavde jedan, intermajstore. Čekaj, stani, da promenimo po neko drvo, prijatelju. Prijatelju, daj da promenimo po neko drvce. Težak čovjek za saradnju, sunce ti poljubim. Čak i stani drži vodu dok majstori odu, brate. Drži vodu dok majstori odu! Be! Tako, Inter majstore, ne, jeste šest, Dene! Vidi, zemljak, naravno će da vidi, jeste. Naravno je našo sunce mu zemaljsko, de! Vidi ovo, brate! Pa nemoj Dene džabe da daješ, brate! Pa nije fair džabe da vam dajem, brate, milijeti. Nije fair, sudija, sunce ti poljubim sudijsku i lako mi dobi, brate, izgubljenu poziciju. Good game. Nisam vidio, brate, good game. Au, brate, mili, totalno dobijena pozicija. Totalno bijena pozicija. Ovo ti je za rubriku, verovali ne, brate. Lik nije prešao pola celo partiju, sunce ti poljubim. Za rubriku, verovali ne, brate. Totalno dobijena pozicija. Pazi, pešak više, čist pešak više, 3-6, 3-5, čist pešak više od 10 potesa. Pazi, čist pešak više, sunce ti poljubim. I sad sam ovde ispreviđu, u cajtnotu sam ispreviđu. Pa pojedem skakače peti. Pa pojedi Dene, skakače pet, pojedi Dene i čist kvalitet više, bolja pozicija sve, brate. Kaže, Dene, dokle ćeš da daješ kod crveni krst, brate? Pa ne znam, brate, vidiš da ne znam, brate. Nevjerovatno, brate, ovo je stvarno nevjerovatno, brate. Pazi, 200 poteza, dobrih sam odigrao i 201. napravim sam sebi problem, brate. Pazi, čist pešak više iz otvaranja, brate. E, moj Dene! Ovo je za rubriku, verovali ne, brate. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi šta ti deki kažete. Ovo je stvarno za rubriku, što nisam ušao sam LF3, top D4. LF3, top D4. Visi tu i pretim LC5. Možda sam to čak i to mogu da igram, sunce ti poljubim. LF3, top D4, visi tu i kad nabodem LC5, ba dobro, možda sam okrati. Treba izdeljati. Filip Filipović, došao kanal 10, Rudnjak, Miloš, Hype 10, hvala ti pone. Good games! Za rubriku, verovali ili ne, brate. Kako mu lepo prodam fazom, skakače 3, FE, top E3, u 10. potezu, pešak više, brate. I ne dobijem partiju, brate. E, moj Dene, brate. Good game. E, moj Dene, brate. Lepa. I kad izgubim i kad dobijem, uvek je good game. Ajme, ljudi, bacite i drlju kamenje, sve što imate da skupim za raketu, još 3000. Ajme, ljudi, bacite još 3000, displejem raketu. Još jednom, dobar dan svima, dobro došli u moj kanal. Poštovanje, kako se radite, nadam se da se dobro igramo na chess.com. Title Tuesday, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije, gde učestvuje preko 320 ljudi. Mnogo vela majstora, inter majstora, fide majstora. Moj rezultat je 3 iz 5. Znači, 3 sam pobedio, 2 sam izgubio. Racing Getter 100, 500, Luka 100, Lalex 500 puta 2. Hvala. Ajme, ljudi, da bacite drvo i kamenje, sve što imate da skupim za raketu. Odlično, skupio sam za raketu, hvala puno svima, za sve i na svemu. Odlično, tako, sad ću ja da izađem na televizore. Welcome to stream, sir, good game, sir. Opa, dođi mi velema isto, ore, čekaj, stani, ispalio sam raketu. Ne morate više da bacate ništa.
dobro je 4, 5, welcome to stream, sir, good game, sir, dobro je SF3, hoću ti prijatelj da uđeš ovo, dobro? Prepodne, popodne, čekaj, stani, kako se beš, pa nećeš valja prijatelju u Škotsku, pa nećeš valja prijatelju u Škotsku, pa nećeš valja prijatelju u Škotsku, joj, pa to sam radio, sunce ti velemajstorsko, to sam radio. Čekaj, stani, kako beš ide, top 8, F3, F3, moraš F3 i D5. Točku dekija. F3, odigre F3. Odigre F3, jednog velemajstora smo vodili na more u ovoj poziciji. I to je lepa bila, pazi. Jednog velemajstora smo vodili na more u ovoj poziciji, ako se sećate. Jednog velemajstora smo vodili na more F3, D5. I to naš žrtven pešaka da bi maksimalno aktivirao svoje figure. I onda bude čik, čik, čik. Vidi, velemajstor se vati za tikvu. Dođi mi, velemajstore! Još to volim ove sa titulama. Ovi sa titulama su mi za svupu dušu dali. Molim me. I D5 utikvuje. Tako je, uđu u svesku, prijatelju. I SD5 ili SD4. Kako biš ide? Čekaj, stani SD5. ST6? ST6 ima mele 3 među potise. Pojedem ovde. Pojedeš ovde. Ima mele 3. Opet ima mele 3. Čekaj, kako biš ide linija? Čekaj, kako biš ide linija? Ne ide li ide F6? Ne ide F6. Kako biš li ide linija sunce ili linijsko polje bi me? LD4, pojede tu i nemam ništa, čekaj, samo polako, F6, SD5, pojedem, ajde F6, moram F6, evo nek te visi tu prijatelj. Sad ću tu da pojede, i pojedem ovdje, igramo dalje, dobro, bataj, tako dalje su došli, ali gde si zemljače, eno dole u kafani moji drugovi, 2617 ima FIDE, a dobro, to je FIDE za supušta, to više prijatelju, niko ne gleda, pazi šta ti deki kaže, to prijatelju, niko ne gleda FIDE za supove. To, prijatelju moj, niko ne gleda da li je FIDE za supu ili nije FIDE za supu. Čekaj, SD4, mogu SD4, ima SD5 da me čačka. Ima SD5 da me čačka. Ovo se definitivno neće završiti remijem, sunce ti poljubim. Šta odigrati? Znači F6 nisam smeo da odigram, znači F6 sam pogrešio. Na LD4, to ću da odigraš. Ajde uzmem ovde. Ej, prijatelj, uzmem ovako. Ako sam pogrešio, izgubit ću partiju i to je to, ali tako je. Velemajstor, jako crna zemlja, pa šta da radim, brati? F6 sam pogrešio. F6 sam pogrešio. Priznajem da sam F6 pogrešio. Ovde će da puca kao za novu godinu, brati. Pa i šta ti deki kažete? Tu i pojede ovde. Dobro, visi cela tabla, visi sunce ti paljevi. Ovde baš visi cela tabla. Ovo ima, da. Pa dobro je, šta radiš, brati? A dobro, vodit ćemo iz njega na more, brati. Prijatelju, L6. L6, moram da branim lovca. L6, L6, top E6. Nlc6, Lc3 među potez, ali tako? Definitivno L6 moram, dobro, moram L6. Nlc6, pojedem Lc3. I sad visi cela tabla, sunce ti poljubim, Lc3 visi tu, visi ovde. Ako pojedem ovde, pojedeš ovde. I pojedem ovde, što ću dobiti? Znači, prijatelju, moram da pojedem ovde, među potis. Prijatelji, moram da pojedem ovde, među potis. Visiš tu, dobro, visiš tu. Visiš tu. Pojedem ovde, ili da se pomerim samo. I pojedem ovde, visi. Al, brati, dao sam čoveku, kvalitet sam dao čoveku. Pojedem tu, pojedeš, damu, pojedem i vratiš se i bacim u džubre. E, moj DNS, šta se ovo desilo, brate? Imam topa manje, imam, brate, mene. Nevjerovatno. Zašto sam uzeo C3, brate? Izgubio sam malteni u otvaranju, sam izgubio partiju, ima damo više čovjeki. Good game, sir. Visi kolosteru radnje. Malteni u otvaranju sam izgubio partiju, zaboravio sam liniju i predašu potezu i to je to. I predašu u 20 poteza predaš. I u 20 poteza predaš, sunce ti poljubim, u 20 poteza predaš DNA. Ali bukvalno u 20 poteza predam. Pazi, bukvalno 20 poteza ne mogu da izdržim, brate. Visi ovde. Bukvalno 20 poteza ne mogu da izdržim, pojedi ovde. Na delu moguće da sam F6 odigrao. F6 kako loš potez, sunce ti poljubim. Lepa. Good game, sir. Čekaj, stavim da vidimo ko si ti zemljače. David, para, Jan. Dobro. Koliko imaš videa za supu zemljače, koliko hoćeš? 2600, good game, sir.
pazi, ovo futbal nisam pipno. On prizna mu, ovo futbal nisam pipno. Pazi šta ti deki kaže, ovo futbal nisam pipno. Da li si našao LG5? Znači F6 je greška. Čekaj, samo da vidim, zašto sam ja odigrao F6-u? Pa zašto sam odigrao F6-u? F6, dobro. I SD4 sam morao, SD4. I na LF6, GF6, znači SD4 glavna linija, SD4 glavna linija. LD4 loš potez. LC6, BC6. I na dama D4 pojedem i G5, slavni završac. Udvojeni pešaci i loša peška struktura. Good game, sir, dobro. Lepo dobio, lepo upucala koza novu godinu. Lepa, sucio, lepo. Good game, sir, sve su lepe. 3-6, ali tako? 3-6, on se ti poljubim. Jednu sam izgubio, dve, tri sam izgubio. 3-6, pazi, 3-4 od 1, 3-6. 1-2-3 sam izgubio, 1-2-3 sam dobio. Au, brate mene, Kandar se došao kao 10 jednače. Znači, nevjerovatno, brate mene, nevjerovatno. Good game, sir. Pazi, 3-4, izgubiš 2, odmah problem, pazi. I sad je 7, 8, 9, 10, 11. Još 5 kola. Tere vozi dalje, to si upravo, tere vozi dalje. Upravo si, pozdrav za sve ljude. Poput mene, za one koji idu iz treće smene. Lepa, uf. Sljedeće dne ga vodiš na more, pa mora sad ih voditi na more. Moram to partije, moj se tako je, vodit ćemo na more, hvala ti pa na podršiti pivo, dobro, treba iz dalje. Brate, lepa bila, nisam obratio pažnju, svi ti, tako da su došli, kao, da se gledam neče, kako si šta radiš, nema te da se vratiš. Lepa, brate me, nikad nisam izgubio da kažeš tako brzo. Čekaj, no, tri beka, pa dajte, možda. Ovi mi, što ne učiš ovdje da igraš drugi taj cigri, oba. Ne mogu dva, nema šanse. Jedan sam probao dva, izuzetno teško, naporno. Jedan je okej, dva je već mnogo teško. Da, znači ne, nema šanse, dva su mnogo teško. Smeti, došao kao 10 zemljača, kako si trajiš? Jedan turnir, da, dva, ne, nikako, nema šanse, to nemaš. Baš teško, to nema se drži. Vidio čovjek radi kao dragster, to je baš teško, znači. 4 sata, mnogo pozicija, mnogo svega, baš teško. Ali dobro, te teško kaže, treba uz dalje. Još jednom, dobar dan svima, dobro došao me kanal. Igramo Title Tuesday na chess.com. 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda. Vremenska kontrola, 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije, gde učestvuje preko 300 ljudi. Mnogo velomajstora, fide majstora, inter majstora. Moj trenutni rezultat je 3-6, 3 partije sam pobedio, 3 sam izgubio. Probaj jedan do sljedeći, neki drugi te upališ i da, jasno, sad će gospođe, pa dobro, eti, dobro, kad se umori, da, jasno, shvatio sam, hvala na savjetu. Hvala, nekad si radio kao traktor, uvijek sam radio kao dragster, znači, kao dragster, pivo, uvijek radim kao dragster, moj dobri zemljač, radim kao dragster, sunce ti poljubi me. Čekamo početak sedme partije, sedma kola, eti, dobro, zemljače, važi, shvatio sam, eti. I došao na kanal, gde si zemljače, kako si, šta radiš, gde streamujem zemljače, trovo.live prijatelju, trovo.live dtčs, grubi je došao na kanal, gde si zemljače, dobro, znači trovo.live dtčs, a šta, a da stilo radi, da, stilo radi, gde si zemljače, zemljače za volanom, jel se kaže dragster ili traktor, pa dragster zemljače, radim kao dragster, moj zemljače. Sada protelja malo, ne vredi, napadi me sa svih strana. Nevjerovatno, dve partije. Uf, sam izgubio, sunce ti poljubim, dve partije. Ali dobro, znači kako se kaže, teri vozi dalje, vrti. Dve lepe, sve su lepe, i kad izgubim i kad dobijem, uvek su lepe. Čekaj, stani mali žedan, pivo. Znači, nevjerovatno, vrti. Nevjerovatno, sunce ti poljubim, nevjerovatno. Halo, da li se čujemo? Halo. Dobar dan svima, dobro došao mi kanal, kako se trebite? Nadam se da ste dobro. Što imate od sokova? Pivo, mi volimo pivo. Utrteriš, opa, čekamo početak sedmog kola. Čekaj, stani, čekamo početak sedmog kola, znači 7, 8, 9, 10, 11, još 5 partija, ja imam 3 iz 6. Znači malte ne moram sada dobijem, sunce ti paljevim. Malte ne da kažeš, ali dobro, aj vidit ćemo, vidimo ko će dođe, sljedeći Zemljaković je brzi, ko je došao kao, gde si zemljače i zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom.
Neverovatno, brate. Ovo, neverovatno, stvarno neverovatno. Dahni duboko, što se kažu, dahni duboko. Vidiš da te hoću. Halo, halo, da li se čujemo? Halo, halo. Znaš ti, miran četvrtak danas, a nije petak, nije subota, taj tel tozi ljudi. Halo, vidim dosta ljudi na kanalu, a nešto je baš miran čet. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čekaj, stani da vidimo kako ti prijatelji igraš neke pozicije. Čekaj, stani, ja četiri tikve. Čekaj, stani, prijatelji moji, ja četiri tikve. Vidimo kako vi, gospodin, igrate neke pozicije. Halo, halo, da li ste tu? Sicilijanska obrana, vidimo prijatelju koju ćeš varijantu da igraš. Da vidimo prijatelju, pa nećeš ti prijatelji, ti uzmajajte. Pa nećeš valjda prijatelju moji dobri, ti uzmajajte. Pa nećeš valjda prijatelju moji dobri, ti uzmajajte. Dobro, ajde saznamajte. Ajde saznamo prijatelju koju ćeš liniju da odabereš. Dobro? Ajde saznamo da li ćeš da uđeš uzmajajte. Ajde prijatelju da saznamo da li ćeš da uđeš uzmajajte. Sicilijanska odvorena varijanta. Da li će to bude zmaj? Zmaj. Sicilijanska odbrana varijanta zmaja. Pajo, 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 pajo. Gde si pajo, pajo? Gde si pajo, pajo? Čekaj, stavim da vidimo kako zadnjak igra neke pozicije. Dobro, pojedemo ovde, to smo se složili. To smo se, moji dobri prijatelji, složili, ili tako? Znači, B5 varijanta. Ima da puca, opet će da puca, opet sam zaboravio kako ide neke pozicije. Pojedemo ovde. Prijatelju, mogu da pojedem ovde. Pojedeš ovde, ili tako? A na B4 opet će da uđemo ono liniju, sunce ti poljubim, ona linija mi se ne sviđa. Iskreno ti kažem, ona linija mi se ne sviđa. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Kuc, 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 neko te zove, kuc, kuc, kuc. Tu, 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 neko te zove, vidi ovo što radi zemljake. Prijatelju, znaš ti mene ne bojiš, prijatelju, koliko ja vidim. Onda im je narolovano, pa ti dokazuje, otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Kuc, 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 kuc. Kuc, kuc, kuc! Pojedem ovde, prijatelju. Prijatelju, pojedem ovde, pa ti dokazuj do sutra. Prijatelju, pojedem ovde, pa ti to dokazuj do sutra. Čekaj, stani, prijatelju. Ništa, ja pojedem ovde. Hajde, prijatelju, poješću ovde. Hajde, prijatelju, poješću ovde. SB5, možda SB5. Ili tu pa tu, ili tu pa tu, ili LB6. Čekaj, stani, da ti ja svirnem prvo LB6. Čekaj, da ti prvo svirnem jedan LB6, da vidim gde ćeš. Sa idejom prebacivke. Sa idejom, prijatelji moji dobri, prebacivke. Ne vidimo gde će se vam dama meti. Dobro, tu sa idejom, tu naravno. Sa idejom tu. Znači još jedan sad. To mi je ideja, dobro. 2, 4, 5, 2, 4, 6, 7. Prijatelju, dva pijunca manje imaš. Za početak. Prijatelju, za početak imaš samo dva pijunca manje. Dobro, to je ništa sve to. Ništa. Pazi, to je prijatelju ništa. Pojedemo ovde. I lovac D4, može lovac D4. Mogu lovac D4, ima E5. LC5, ne mogu ništa, dobro, pustit ću ti to da pojedeš, prijatelju, a? Da li smem da te pustim to da pojedeš? Zanimljivo. LD4, E5. I šta ću onda da igram? To je problem, šta ću onda da igram? Onda ću da vratim na B6, dobro. Gde si za mneče, jete? Dobro, veče, kako si to radiš, jete? Čekaj, stane polako, samo polako, molim te, zemljače, samo polako. Tu drži vodu dok majstori odu. Tu drži vodu dok majstori odu. Može tu, moram to veći. Čekaj, stane samo polako, molim te, samo polako. Dobro, pojedem, pojedem. 2, 4. Dobro, visibaba.com. Visibabaprijatelju.com. Čekaj, stane, drži vodu, dobro. Hoću, šta preporučuješ da učim? Pa ne znam šta te zanima, otvaranje, starišnice, završnice, završnice, zavisi šta te zanima, moj dobri zemljače. Zavisi, moj dobri zemljače, šta te zanima. Zavisi, zemljače, moj dobri, koja pozicija te zanima u šahu, to da učiš, naravno. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani, visiš ovde nekim pozicijama. YouTube kanal DTChess, to smo se složili, YouTube kanal DTChess. Čekaj, stani, izađi na vrata. Čekaj, stani, prijatelju, ću ti izađem na vrata. Čekaj, stani, prijatelju, ja ću da izađem na vrata, ti dokazuj što se kaže, ja ću, prijatelju, da izađem na vrata. No, pojedem, pojedem, tako, tako je. Dobro, drži vodu dok majstori odu, brate. Vidi, au, brate, kako me, šta me čovjek uradi, brate, au, nisam pipnuo futbal, nisam pipnuo, pojedi ovde. Pojedi ovde i predam odmah, brate, 35 pešaka više, brate. Pa kako se ovo desilo, DNA, brate, koja si ti mašina, sunce ti poljubim, 2 minuta na sat. Završite, učiš, izgubljena pozicija, brate. Imam 15 pešaka više, čovjek. Imao sam 2 pešaka više i sad imam 15 pešaka manje, brate. Pazi, 15 pešaka manje, brate. Neverovatno.
Još jedna mašinovođa, sunce di poljubi mi te. Još jedna mašinovođa, brate. Vidi ovo, ne da mi čovjek da diše, mi ne da, brate. Pazi, kad mi čovjek ne da da dišem, sunce ti poljubi. Pazi, kad mi čovjek čuljak ne da da dišem, sunce ti poljubi. Pazi, kad mi čovjek ne da da dišem, mi te. Tekućica je došla, kada, gde si za mjenčom mi dobri, kako si starajiš? Pojdem ovdje, ne smiješ tu da pojedeš, visiš tu. Ne smiješ tu da pojedeš jer tu visiš, dobro? Ovaj će da izađe na vrata, brate. Ovaj će zemljak da izađe na vrata, koliko ja vidim, brate. Mra je, moj joj je došao na kanal, gde si zemljače, kako si šta radiš? Isto ni hoće, opet tu visiš, opet prijatelju tu visiš. Či ovog ne smiješ da mrzniš. Onda pojede ovdje, pojede ovdje, pojede ovdje, ima tu šah i lako dobije čovjek partiju. Nije se oznao, lako dobije partiju, brate, lako dobije partiju, good games. E, moj DN, brate, sve odigram vrhunski, brate, i povučem tri i predam, brate. I povučem tri prijatelji i predam. No ti svirno mi je. Mogu da ti svirko i Mirko jedan, ali kako se kaže, et. Jeli prijatelju, mogu da ti svirnem jedan, et. Opet ista ideja. Opet ista ideja, sunce ti poljubim, valjda mogu da izdržim ovdje, valjda, rekao sam valjda. A da ne predam odmah, pazi. Valjda mogu da izdržim, a da ne predam odmah, a? Vidi ovo, brate. Vidi što nalazi čovjek, vidi što nalazi čovečuljak, sunce ti poljubim. Vidi što nalazi čovečuljak. Vidi što nalazi čovečuljak, šak ti je prijatelj. Još jedan da ti dam, da vidim kako dišeš, treba mi za novine, brate. Daj da ti dam još jedan, da vidim kako dišeš. Pojede mi ovdje, brate. Ajde, pojede me što, brate. Izgubljena pozicija, to smo se složili. Da, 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 izgubljena pozicija. Ne mogu ništa, mašinerija. Mašinerija, brate. Mašinerija, naravno si mašina, brate. Naravno, prijatelju, da si mašina. Naravno, prijatelju moj dobri, da si mašina. I ne dajde mi čovjek, teško proti mašina, brate. Ne mogu, mašina, jednostavno mašina. Good games, good game. Nevjerojatno, mašinerija.com, brate. Mašinerija.com, good games, good game. Hajde, vidimo procenat, brate. Da vidimo, prijatelju, procenat. Ti ako nemaš 90, nemaš ni manje, brate. Prijatelju, ti ako nemaš 90%, nemaš ni manje, brate. Pazi šta ti deki kaže, brate. Ti prijatelj, ako nemaš 90%, nemaš ni manje. Udahni duboko, vidiš da te hoću 87 zarez nešto. 87 zarez nešto, sunce ti poljubi. Lako me čovjek dobi, pazi. I prva linija, da? Dakle, sljedeći utorak, ovo je vreme za kafu, ne za šahir. Čest je pet, gruba greška. Šta sam treba da igram? Šta sam treba da igram? A LD4, možda LD4. Možda LD4, dobro. I sad je gruba greška, sad je bolji on ovdje. I sad je bolji, i sad lako napakovo čovjeki. Lako napakovo, sve brate, nisam futbol pitna. Da, ovo je, da, ovo je bilo lako, brate. Bukvano lako, good games, bukvano lako čovjek dobio. Good games, good game. Igramo, dobar dan svima, dobrodošao moj kanal. Za ljudi koji su tek sada došli, igramo chess.com, title Tuesday. 11 partije, 3 minuta plus 1 sekunda. Vremenska kontrola, da učestvuje 300 ljudi. Ja imam 3 iz 7, trenutni rezultat. Imao sam 3 iz 4 i sad sam izgubio 3 za redom, sunce ti poljubim. 3 za redom sam izgubio, pazi, uf, ovo je, što je mnogo, mnogo je, pazi, sad ti neki kaže, 3 za redom kad izgubiš, 1, 2, 3, pazi, 3 za redom sam dobio, pa 3 za redom sam izgubio. Uf, to ne smije se dešava, pazi, to ne smije se dešava, pazi. Znači, dobro, još koliko kola je ostalo? 8, 9, 10, 11, još 4 kola je. I za kraj zemljak neđe 10 najboljih poteza u nizu, lako, brate. Pa dobro, starajem pivo. Znaš koliko kola? 8, 9, 10, 11. Pa dobro, pođi sa 7. 7 sam, znači ako dobijem sve do kraja, 4, završi na 7 pojena. Pa dobro, ajde probamo. Znaš kako se kaže, ajde probamo. Znaš kako se kaže, ajde probamo. Čekajte mi pauze, moram da se umijem, definitivno moram da se umijem. Samo malo, moram da se umijem.
Čekaj, stavim, mora sam da sumijem. Mora sam da sumijem. To si treba jutro da sumiješ neki, da, treba sam. Opet notifikacije nisu radile, pa nisu radile, stare. Dobar dan svima, dobrodošao na kanal, poštovanje. Kako se stradite, nadam se da su dobro. Znači, nevjerovatno preti mene, nevjerovatno. Tri partije dobijem, pa tri izgubim, znači nevjerovatno. Ovo samo može vidjeti kod mene kanala. Pazi šta ti deki kaže, ovo može vidjeti samo... Rekao deki dosta, molim za neče. Poslao si mi sliku, prijatelju, šta si mi pustio, da vidimo o čemu se radi. Hiljadu nagrada, prva 750, 500 i četvrto mesto $150. Hvala puno, Henry. Hvala puno, Henry. Mora dobijem neku partiju, brate. Čekaj, stani, mora dobijem neku partiju. Čekaj, stani, prijatelju. Mora padne jedno razgibavanje, mora dobijem neku partiju. Ubiše me, brate, jednostavno. Znaš, ne mogu da... Pazi, jedna partija, dve, tri, brate. Što je mnogo, mnogo je, pazi. Mnogo je. Pivo! Dobro. Uvek good game, seri, tere, gozi dalje. Uvek good game, seri, tere, gozi dalje. Halo, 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 da li se čujemo? Halo, halo. Dođi kod neki, ona podesit će ova pa zemljače. Te ja dovatim, pa da vidiš ti kako se kokaju kokice, zemljače, kokice, kako se kokaju, pre podne. Ajmo, zemljače, vidimo ko će dođe sada. Čekamo početak, osmo kola, Title Tuesday, čestačko vam. Welcome to stream, sir, good game, sir. Ajde, imamo prijatelju, šta ti igraš, kako igraš, zašto igraš, tako dalje. Da, pa ne znaš, fan češli pa pilotne, pa sve na desne. Fan češli pa pilotne, dobro, D4, S6, vidimo šta ti prijatelji igraš. Hoćeš ti prijatelji isto, a? Jeli, prijatelji, hoćeš ti isto sistemi burgije? Pa malo pre ovde je bila lepa. Malo pre, prijatelju moj, ovde je bila lepa partijica. Malo pre, prijatelju, bila lepa partijica ovde. Tu pa tu, tako. Dobro, hoćeš na malo, prijatelju. Ili na veliko. Prijatelju, hoćeš na malo ili na veliko, jeti. Prijatelju, hoćeš na malo rukadu ili na veliko rukadisu. Dobro, ista pozicija. Dobro, idi na malo, slobodno. Idi na malo. Serbian Master došao na 10 meč. Visiš tu, prijatelju. Dobro, znači ideš na veliko, dobro. Znači, prijatelju, ideš na veliko. Kako beše ide dalje, sunce ti poljubim. Kako beše ide dalje linija, sunce ti poljubim. Zaboravio sam. Definitivno sam ostareo. Moram ovako da igram sa idejom LD6. Sa idejom LD6 da promenimo. Banana meni je došao kao 10 zemljače. Da promenimo celo table. Sa idejom da promenimo celo table. Mogu ovako da igram, ovdje mogu. Pozdrav. Pa nisam poravim, nego Title Tuesday u 5 sati. Title Tuesday je bio nekad u 7 sati, sad je u 5. Pomerenje. Nisam ja kriv, nisam ja pomerenje. No, pojedem. Znaš kako se kaže, pojedem. Znaš kako se kaže, pojedem. Vi si tu, znači moram tako nešto. Moram tako nešto, čekaj stani F5. Da li mogu F5? Sviđa mi se potez F5. Da li mogu F5? Da mu ne dozvolim tu da me čačka. I dama F6. Jeli, prijatelju, dama F6 ili dama F7? Ovo se neće završiti remijem, sunce ti podjebi. Ovo se definitivna partija neće završiti remijem. Odem na veliko nekako. Nije mi trebalo F5. F5 mi nije trebalo. Da, F5. Mi definitivno F5 potez mi nije trebalo. Ajmo podršku da se vidi koji su fanovi. Ajmo fanovi, novinari, fanovi. Ajmo novinari, ajmo fanovi. Znaš kako se kaže, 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 ajmo novinari, ajmo fanovi. Malo sam u problemu ovdje. Priznajem, malo sam u problemu ovdje, ali dobro. Pazi, malo sam u problemu ovdje. Dobro, pojedem ovako. Pojedem, prijatelju, ovako. Šta radim? Čekaj, stani, moram da se vrati, se nema vrati. Ono što se mora nije teško. I odemo na veliku i to je to. I odemo na veliku i to je to. Ali tako je. I odemo na veliku pa ti dokaži mi da si šarmantan. Odemo na veliku i šta radim? 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Možda se slabije ovdje. Ne radim, jer ovo sam besad. Ne radi mi lovac na B7. Ne radi mi lovac, malo sam u problemu, ali dobro. Ali dobro, pivo! Ali dobro, šta reši. Znaš kako se kaže, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lođa, bela vila, i da kupimo novog stila. Dobro, visi tu. Čekaj, stani, odemo prijatelju na rolovano. Sad visiš ovdje. Sa idejom, tu i tu, ali tako, top G7 i top G8 ideja. To mi ideja, top G7 i top G8. Ima i toga, znači. Dobro, top G7 i top G8, to mi ideja. To mi ideja, prijatelji moji dobri. Moram da nešto se prepakujem, što se kaže. Jači si na vreme, pa i na vreme i na poziciju, a? Hoće da bude i na vreme i na poziciju. Ju, E4 u tikvu. Ju, E4 u tikvu. Čekaj, stani da mi otvori zver.
Čekaj, stani prijatelju, pojede mi ovde. Čekaj, stani prijatelju, otvori mi svoja vrata. Čekaj, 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 SG4, SF4, E5, DP, C5. Pojedem ovde, čime će da pojedeš ovde? Treba mi za novine, prijatelju. Treba mi za novine, SG4, možda SG4. Možda SG4, da vidim kako dišeš. Ne pratim ništa sa SG4. SD5, ni sa SD5 ne pratim ništa. Ne pratim ništa, pazi šta ti deki kaže, ništa ne pratim u 200. Ajde ovde, ajde ovde ću da stanem, vidim gde ćeš ti jeti. Moram da ga vodim na more, ovde se jede ko na slavi, ovde će prijatelju da se jede ko na slavi, to si upravo. Ovde će prijatelju, visi mi ove, ovaj mi slab. Ja pet, moram E5, teo nekteo moram E5. Teo nekteo moram E5, odigram pa makar plafonjarka pada, ali samo viš ovako, BAM! Samo viš plafoni padaju, brate. Dobro, pojedem damu, pojedem prijatelju sa damu. Prijatelju, pojedem sa damu. Ili sa pešakom, ne, pojedem sa damom, ajde pojedem sa damom, prijatelj, ajde pojedem sa damom, vidim kako si ovdje, upo, ovo se neće završiti remije, met. Prijatelju, pazi šta ti deki kaže, čekaj, stani ovde i visiš ovde, ali tako, skakat se tri, pojedem ovde, prijatelju, visiš ovde, prijatelju, ja pričam, visiš ovde, pričam, ali ne vredi pričati, pričam, jet. Opasne partije sa zemljakom, pa sve su uvijek dobre, prijatelju, čekaj, stani, moram ovde, dobro, a ne lik, a ne, i došao kao, daj mu će vape da ide u markete, pa mora da mu kupimo bar 10 vape. Prijatelju, molim, što je ovo sunce ti bolje? Prijatelju, preti mat ovde. Prijatelju, preti mat ovde. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani ovde, sunce ti bolje. Čekaj, stani ovde. Izađi na 5 minuta. Prijatelju, ću da izađem na vrata ovde, a? Jeli, prijatelju, moj dobro, ti slaže sa mnom da ću da izađem na vrata ovde? Prijatelju, ti slaže sa mnom? Znači, ja da izađem na vrata ovde! Vidi ovo, brate mili. Gde nalazi zemlja koja je poteza suncem u zemaljsko? Čekaj, stani. Pojedem ovde, pojedem ovde. Pojedem ovde. Pojedem ovde. Čekaj, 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 čekaj. Drži vodu, visiš tu, prijatelj. Visiš tu, prijatelj. I na kraju remi, remi. Toliko dranja remi, remi. Da li me zezaš? Da li me zezaš? I toliko dranja remi, remi. Nema remija, prijatelj, još neki potez. Prijatelju, nema remija, još neki potez, vidite. Težak čovjek za saradnje, težak čovjek za saradnje. Da si upravo jesi. Čekaj, stani ovde, visiš u nekim pozicijama. Prijatelju, ovde visiš u nekim pozicijama. Čekaj, stani, siđi do rečice. Čekaj, stani, ne, treba mi za novine, prijatelj. Treba mi za novine, oprosti, izvini, treba mi za novine, vidite. Čekaj, stani ovde, malo tamo, pa malo ovde, pa malo tamo, pa malo vamo, vidite. Igri ti malo, prijatelju. Igri ti malo, prijatelju, moji dobri. Čekaj, stani, pojedem ovde, a? Jeli, prijatelju, što ja ne bi tog pojao? Jeli, prijatelju, što ne bi ja tog pojao? Vidimo kako dišeš ti malo ovde. Treba mi za novine, brate. Kako ti dišeš u ovoj poziciji? Vrlo brzo ćemo da saznamo kako dišeš ti ovde. Tu, priđi mi, ovaj će da pukne, tako? Prijatelju, puče ovaj sine kao da ga nije ni bilo. Puče ovaj kao da ga nije ni bilo! Da! Pojedem ovde, brate. Prijatelju, pojedem ovde, pa ti dokazuj. Prijatelju, pojedem ovde, prijatelju moj dobri, pa ti dokazuj! Da! Čekaj, vrati se, neno, vrati! Vrati se, neno, vrati! I vrati se, neno, vrati! Dođi. E, sad tu stani, sad tu stani. Pa tu stani, sunce ti poljubim. O, dobro, 200 poteza. Znaš kako se kaže, prijatelju, još nije ni počela partijica. Prijatelju, znaš kako se kaže, još nije ni počela partija. Još nije ni počela partija, prijatelju. Pa lako, ma samo laganica Marija. Pa samo prijatelju laganica Marija. De. Ma ovde sam, zemljače. Vidi ovo, eto. Čekaj, stani tu pa ovde. Čekaj, stani tu pa ovde, eto. Čekaj, stani tu pa tu, a? Tu pa tu, prijatelju. Prijatelju, će ovo se neće završiti partija remijem, koliko ja vidim. Ti svirnem jedan odavde. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani ovde. Ovde, da vidim gde ćeš sada, treba mi za novine. A ovde sada, gde ćeš? Ovde, čekaj, stani prebacivki. Čekaj, stani, uđem dole, prijatelj. Uđem dole, prijatelj, uđem dole! Vidi ovo, vidi. Tu, ovde, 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 ovde! Moram malo da ga čačka. Moram malo da te čačkam, prijatelj, izvini. Moram malo da te čačka. Ako je prijatelj. I remi, remi, a? I remi, remi. Dobro, na para se spremi, remi, remi. I remi, remi. Dobro, remi, remi. Dobro, remi, remi.
Dobro, remi, remi, good game, sir, good game. Čak i kad uzmeš, i pa i dalje remi. I dalje remi, sunce ti poljubi. Good game, sir, good game, sir. Nisam mu ništa mogao 200 pateza. Pazi, 200 pateza mu ništa nisam mogao. Mislim da sam ovdje bolji. Ovdje sam slabiji, priznam da sam ovdje slabiji. Ali, ova pozicija, sad sam bolji ovdje. Ovdje bi trebalo da sam bolji. Ovdje bi trebalo da sam bolji. Ovdje bi trebalo da sam bolji. Kako? Siđem do reke. Ovdje sam bolji. Pazi da bar nije krenut da ga... Da, bravo, znači good game. Znači ovdje sam trebao da siđem. I da pokupim sve što ima dole. Znači moja greška. Siđem ovdje. Siđem do reke. Šah, šah, šah. Tačno tako. Tu siđem. Ako pojedeš ovdje, šah i pojedem ovdje i forsirano. E to mi je bila šansa, to sam pogrešio. Znači trebao sam da siđem do reke. Siđem do reke i... Pojedim sve što mogu da pojedem na drugom redu. Good game, sir. Good game, sir, good game. Znači, treba sam ovo da ga odvedem na more. Treba sam ovo da ga odvedem na more. Još jedan, dobar dan svima. Dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako ćete radite. Igramo na chess.com Title Tuesday, gdje učestvuje preko 300 ljudi. 11 partija na 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije. Ja sam skupio 3,5 iz 8. 3,5 iz 8, znači još 9, 10. 11, još 3 partije. Još 3 partije, valjda ću moći dobijem sve 3 sunce, ti paljevi. Good game, sir, good game. Nevrovatno, brate, nevrovatno. Ali on si ilazi sa šakom. Pa dobro, on će da siđe, imam kralj B6, kralj B6 i kralj B5. E sad, kako je to pozicija? I on će da siđe, ja ću da siđem, ali ću da očistim, celu tablu ću da očistim. Treba sam moći tope v 2, pa šta bude, bude. Znači, tu sam pa grešio. 200 poteza, vrti levo, vrti desno. Ko je prvi? Prvi je Big Fish, 7,5 iz 8. Big Fish 1995 je prvi, 7,5 iz 8. E, moj den, e, moj den. Nevrovatno. Nevrovatno, Halo, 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 da li se čujemo? Hvala puno svima, za sve i na svemu, sve srca. Srce samo ovako, dimba, dimba, dimba. Molim vas, podelite moje kanale na što više ljudi. DTChess na YouTube-u, također trovo.live. Također DTChess, ako vam trebate naša kamona, kontaktirajte mi, preporučite me da napravimo saradnju. Facebook, Instagram i tasadne.net, hotmantečka.com. Mislim da je prva $1000. A Dusatoro nije na mapi. Pa dobro, jete. Fedosev je prvi, Dejkin drugi, jete. Pa dobro, super, jete. Super, super, super. Kako se zove? Mislim da je prva $1000, 750, 500, 100, tako nešto. Da, da, baš dobre su nagrade, baš dobre nagrade. Za jedan dan, pazi, za jedan dan. Da ne obrećeš pažnju na svako koji pišemo, bolje bi koncentraciju imao partiji. Pa zato se zove live stream. Zato se, prijatelju, zove live stream. Chat igra, chat igre, to smo se složili. Zato se zove live stream. Hvala ti puno, zemljače, na savjetu. Hvala ti puno, moji dobri zemljače, na savjetu. Ajmo, zemljače, bacite drvi kamen i sve što imate. 5 dana i 7 sati mi treba za 100.000. Ajmo, ljudi, bacite i sve što imate. Bacite sve što imate. Bukvalno sve što imate. Ovo je raket od 100.000. Da izađe na front page. Čekaj, stane, što je ovo? Čemu se radi ovdje? Čemu se radi, ovdje smo ti poljeni. Deki, prijavi se, ne, samo jedan, rekao sam samo jedan. Isključivo igram samo jedan. Pazi, isključivo igram samo jedan, to ne mnogo. A opusti kao da si kod kuće, zemljače! Možda bolje kao koliko mu kokice. Pa vidiš da radim, borim se, dajem se od sebe, vidiš da se borim, dajem se od sebe. Ali nešto nije u redu, definitivno nešto nije u redu. Možeš bolje, možda bude bolje, teško, prijatelj, teško, veruj mi, teško. Mnogo partije, mnogo svega, razumiš. Speki, 500, speki, 1000, hvala, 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 eti. Hvala, ajmo da ima ove drugi, sunce mu paljevi. Još 3 partije, znači još 3 partije, sunce ti paljevi. Zanela te svetla velikoga grada, pošao sam nekud, 94,3, njegov, a moj 94,5 u ovoj partiji, sunce ti paljevi. Sunce ti paljevi. 94,3 lik ima, a ja sam imao 94,5. Pazi, ej, zemljače, sunce ti zemaljsko. Ej, zemljače, sunce ti zemaljsko. Pa čekaj, pališ mašinu, budeš prvi i uzmeš pare. No, lako, lako. Pa lako. Lako, prijatelj, lako. Kaže čovjek, upališ mašinu, budeš prvi i uzmeš pare. Pa lako, zemljače. Pa lako, zemljače. Pa kako, pa lako. Mašinerija protiv 1, mašinerija 2, mašinerija 1, mašinerija 2. Kaže, kako budiš prvi? Pa lako, zemljače, hvala baba, popali se po kući, hvala baba, pali se po kući, sunce ti paljevi me. Halo, halo, 21 došao, hvala, 10, zemljače, kako si zdraviš? Nema te da se vratiš, si dobra, zemljače, moj dobri je.
Pa, šta da radim, šta ti kažem, brate? Šta ti kažem, brate? Samo malo, novinari, fanovi. Samo malo. Halo, to je dakle, da hoćeš da bi moj... Ne, nikada ne bi ja upalio mašinu, nikada, bukvalno nikada. Ja sam takav, igram ono kako znam i umem i to je to. Nikada ne bi upalio mašinu, vidite. Nikada ne bi upalio mašinu. Ja isključivo mašinu koristim za analizu partije, da vidim gde sam imao, šta sam imao, kako sam imao. Nikad nisam koristio mašinu. Pa da, mašina isključivo samo za analizu. Znači, mašina se koristi samo za analizu partije, da se vidi šta se... gde sam pogrešio, šta sam imao bolje i tako dalje i tako dalje. Visibaba.com je došao kao, gde si temnjače, kako si, šta radiš? Fric, mislim da je bio najbolji pre nekog godina, ali treba... Pa dobro, šta ti kažem? Ne znam, stvarno ne znam. Šta ko koristi preko puta zida, stvarno ne znam. Pivo! Znači, nevjerovatno ti. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, zakucu disk, nemirni, i to te vterišije. Takni me, takni, polako se primakni, nužno dodirni, djavole, nemirni. Ajde, zemljače, sviraj početak, sunce ti poljubi. Ja imam Houdini, pa super, ja koristim Houdini za analizu, naravno. Ja koristim Houdini za analizu partije, to smo se složili. Čekaj, stani, napadaj me sa svih strana. Laki, 500, hvala ti puno. Ajme, ljudi, baciti drvi kamenji sve što imate. Ajme, ljudi, baciti drvi kamenji sve što imate. Nikola Stanišić, to, hvala puno. Hvala zemljače, hvala. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala ti, hvala za sve. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Da? Ajde, okej, dogovoreno. Pa ne možemo, pa možemo li izgledati Českom i on pokazuje nebili? Pa dobro, može tamo, može vamo, može gore, može dole. Može, zemljače, može. Sajđi je 100x2. Sajđija 100x2, Ivan VG je došao na kanal. Gde si zemljač? Kako si, šta radiš? Nemate... Shane... Nosi me, vodi me! Ne pitam kuda, čini šta hoće, s tobom ću svuda. Pozdrav za naše gore, welcome to training, sir. Good game, sir. Ajmo zemljače da radimo. Radi. Šta pije kafana, ja plaćam za sve. Postao sam neko, igram sudbine. E4C6, prijatelju, može Karokan, može Terry vozi dalje. Next 1000, hvala. Koju ćeš liniju prijatelji da odabereš? Dobro. Karakan, lovac F5, skakač G3, igrano mnogo puta, analizirano mnogo puta, i tako dalje. Naravno, možete pogledati sve na mom YouTube kanalu DTChess. Šta se igra, kad se igra, zašto se igra? Dobro, čekaj stavljaj da skinemo životinju. Serbian 500, hvala ti puno zemljači. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala ti, hvala za sve. Nosi me, vodi me. Prijatelju, ovo zamenimo, celo tablo da promenimo, sunce ti prijateljsko, celo tablo. Vidi ovo, vrati mene, zemljakovice ne boji, sunce ti poljubi, zemaljsko. Čak i stane, možda tu pa tu, a, jeli prijatelju, možda tu pa tu. Hoću C4 da odigriš, da vratim na C2, hoću C4. Hajde prijatelju, C4 da vratim na C2. I onda ide Milanče i nosim psa sa sobom. I onda prijatelju, ide Milanče i nosim psa sa sobom. Kako se ne pojedem ovde? Istoni prijatelju, dupliranje topova, ali tako beše prijatelju, dupliranje topova na otvoreno, po otvorenoj liniji, pa jednaka pozicija, opet 200 poteza i opet vrti levo, vrti desno, opet isto sunce ti poljubim, opet isto, H4, H5 ne prolazi H4, H5, ali skakače 4, ne prolazi ni to, šta možda prođe ovde, sunce ti poljubim, čak istoni, to mi ideja, dobro. Rudnjak je došao kao, P3, P3, 100, hvala puno zemljače. Hvala ti za dane, juju, mogu po špijuncem da pojedem. Prijatelj, mogu i pojedem ovako, sa idejom. Dobro, sa idejom, dupliranje topove. To smo se složili, K je KSZ i Rudnjak su došli kao, gde si zemljače, moj dobri, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš, pivo, mi volimo pivo. I jednako je, 2-4-6, i jednaka pozicija, 200 poteza, sunce ti poljubim, 200 poteza, vrti levo, vrti desno. E sad već, prijatelju, možemo da diskutujemo da li je pozicija jednaka ili nije. Sad već, prijatelju, moji dobri, da diskutujemo, dao si mi deliniju, si mi dao, prijatelju.
Dao si mi deo liniju za početak. Adnel Kekić je došao kada, gde si zemljač? Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš! Prijatelju, dao si mi deo liniju, sad već možemo da diskutujemo. Da li te neću voditi na more ovde prepodne ili popodne? Prijatelju, da vidimo kako ti dišeš u nekim pozicijama. Treba mi za novine, novine! Novine, novine! Treba mi za novine! Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju, moj dobri. Skakače četiri da promenimo ti ja po jedno drvce, a? Ili prije, čekaj stani H3, čekaj stani H3, možda se treba H4, možda i H4. E5, E5 dama D6, E5 dama D6. Mogu prijatelji da promenimo ti ja po jedno drvce. Prijatelji da promenimo ti ja po jedno drvce. Valja mogu da te vodim na more u poziciju. Rekao sam možda. Dobro, nima šta će ti igraš, treba mi za novine. Grčić je Milenka bez broja. Ne znam kako se to kaže kod vas u kraju, kod nas se kaže Grčić je Milenka bez broja. C4, ne znam ti tu da staneš. Dobro, čukaj stane, prijatelju, mora prebacivke da rade. Mora prijatelju prebacivke da rade, hvala ti puno na ovome, prijatelju. Magarinjo koji ne radi da ga uvedemo u igru, ovo ti do neba ti hvala. Kad stanem skaka 4, bit će lepo. A maline Magarinjo, sad će Magarinjo da radi. Nemoj ti da brineš ništa za mog malenog Magarinja. Da ti svirnem jedan odavde. Ajde, prijatelju, da ti svirnem jedan odavde. Aaaa, tvrdo zemljače, tvrdo, a? Tvrdo. Čak, opet si idejom skaka 4, skakaš da je 5. Opet isti ideja, prijatelju moji. Opet isti ideja, prijatelju moji. Tu hoćeš. Tu hoćeš. Ono, stani to, baš me brigati. Nek mi nosić po crveni. Izvini, prijatelju, nek mi nosić po crveni. Magarinja ti na kraj table. Pretiš tu, dobro, imaš pravo. Ja siđem do reke, prijatelju, pa ti dokazuj. Prijatelju, ću da siđem do reke, pa ti dokazuj. Dobro? Dobro, sad sa ova pozicija sam izvesti remijenit. Opa, prijatelju, još 200 poteza, znaš kako se kaže, 200 poteza levo, 200 poteza desne. Čekaj, samo polako. Samo polako, kako da ga demontiram ovde? Kako da mu dam jedan svirko odavde i Mirko, dobro? Kako, prijatelj, jedan svirko da ti dam odavde i Mirko? SD5, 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 da li mogu SD5 da odigrem? Dajme G5, može SD5, imam tu. Imam tu, prijatelju, nisi vidio da imam tu. Imam tu, prijatelju, moj dobri, imam tu. Da li mogu da ga odvedem na more? Možda sam pogrešio ovde, možda sam pogrešio. Šah, prijatelju, ovde predaš odmah. Prijatelju, šah, ovde predaš odmah. Vi si tu, na tu G4 predaš odmah, tako? G4, prijatelju, predaš odmah. Dođi mi, fide majstore, joj što volim ovi sa titulome. Ume samo da se dere. Pa gde si zemljače? Pa evo me zemljače, radi mi. Pa gde bi mogu da budem nego u drakstor, vidite. Radim ko drakstor, prijatelju. Radi. Ima G5. Da li me zezaš da ima G5? Da li me zezaš da ima G5? Ovo se lepo snašao zemljake. Pazi što ti kaže, deki, ovo se zemljak, pojede mi i ovog, ali tako? Pojede mi i ovog. Ne smiješ tu da pojedeš, on ima SF6. Ne smiješ. Jeste F6? Kako se smije moj maleni Magarinjo? Kako se smije moj maleni Magarinjo? Nije, moj maleni Magarinjo je! Koliki ti je rating na ličasu? Ne igram tamo, gospodine. Gospodine, ne igram tamo. Good game, sir, good game. Ne igram tamo, prijatelju, ne igram tamo. Igram samo ovde, znaš, izvini, malim te. Izvini, malim te, igram samo ovde, znaš. Tamo ne igram, prijatelju. Nekada sam igrao tamo ovde, da... Ne igram tamo, dobro. Good game, sir, good game. Dobro, treba zadnje, znaš kako se kaže. Idemo ovako, jednu sam dobio, dve sam dobio, tri sam dobio, četiri sam dobio, jednu, dve, tri, četiri sam izgubio i jedno remi, 50%. Pokida, pa dobro, šta ti kažem, pozdrav, gledam te iz školice, i to velike školice, znači, Henry 100, hvala puno, hvala puno, hvala, mile, bre, 77, pa dobro, treba izdaljati. Znači ovako, 4,5 iz 9, znači još dve partije moram da dobijem. Znači još dve partije moram da dobijem, ali dobro, ajde probat ćemo. Ajde probat ćemo, se kaže. Znaš kako se kaže, ajde probat ćemo. A dobro, starajem. Dobar dan svima, dobro došli u moj kanal. Igramo na chess.com Title Tuesday, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije, preko 300 ljudi igra, mnogo velomajstora, fide majstora, intermajstora, i tako dalje, i tako dalje. Većina će sledeći stream najbolji od svih trenutno. Većina nas čeka sledeći stream najbolji od svih trenutno. Pa dobro, šta ti kaže. Uvek teraj vozi dalje, uvek teraj vozi dalje i to je to. Uvek teraj vozi dalje i to je to. Zemljače, ej, zemljače za volanom, samo teraj 10 gram. Kako radi čovek, ej, nisam razumeo. Nisam razumeo što znači kako radi čovek, ej, čekaj, stani, Grčić i Milenka.
Eno dole u kafani moji drugovi vino piju i pevaju, mene čekaju, čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi. Čekaj stani mali žedan, čekaj stani mali žedan, sam ti paljevim, čekaj stani mali žedan. Pivo, halo, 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 da li ste tu, kako ćete raditi, nadam se da se dobro. Šta je ono, šta se dešava? Nešto mi je miran četvr četvr, imam 60-70 ljudi, nisam razumio. Na koje mesto ne igra Hikaru? Pivo, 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 udri ga, da, vodi ga na more, vodit ću te na more. Ajme ljudi, pozdrav za sve drugare, za Lepomjera, pozdrav za Foodex, Dividends, Media Planet, Desk Computers, pozdrav, pozdrav za sve ljude. Ako želite da idete na more, reku, planinu, javite se meni, ja ću da vas spojim sa Foodexom, naravno, da napravimo saradnju. Također, ako budete ove godine išli u Crnu Goru, javite se meni, možda napravimo, što se kaže, saradnju. Da vidimo neki pansijan smešta i tako dalje i tako dalje. Da se dogovorimo, naravno. Naravno. Sami potrebe proteljati. Više puta! Pivo! Halo, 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 da li se čujemo? Nešto je miran čet večeras, ne znam šta se radi. Ne znam o čemu se radi. Ne znam o čemu se radi, ne znam šta se radi, zemljače. Halo! Znači, nevjerovatno, brate, kako su mi ljudi vodili na more, nevjerovatno, brate. Ovo je stvarno nevjerovatno. Jedno, dve, tri sam izgubio da koji sam trebao da ih vodim na more. Da, protiv onog Intermajstera, onim je pobegao, onim je definitivno, okreni nuloj, onog se definitivno treba da vodi na more, brate. Definitivno sam onog čoveka treba da vodi na more, pazi, definitivno sam onog Intermajstera treba da vodi na more. Ti spešak više i da, Veljanov te posmatra, Veljanov, dođi mi Veljanov, dođi mi Veljanov, znači kako se kaže, dođi mi Veljanov, evo čekam, sad će da počnem 10 kola, odlično. Odlično, čekaj stani mali žedan, čekaj stani mali žedan, pivo. Još dve partije, još dve partije i to je to, još dve partije i to je to. Pucalo kao za novu godinu sunce ti paljevi. Pucalo kao za novu godinu sunce ti paljevi. Jel igraš uvijek sa onim koji ima isti skor kao ti? Nekada da, nekada ne, nekad igram sa pola pojena manje ili pola pojena više. Dođi mi Abdusa Torav, dobro, deki, sad će dođi neko koji ima isto ti, da, pa trebalo bi, 4,5 ili 5 ili 4, zavisi od... zavisi od Bukovca, Bukovac je ovo sa strana, kao što vidite. Zavisi. Koje titule bi dao Veljanovu? Pa ne znam. Velemajstoret. Halo. Čekaj, stani, obrni nule. Znaš kako se kaže, obrni nule. Čekamo početak 10. kola. Čestočka kom, title, Tuesday, 3 minuta plus 1 sekunda, bonifikacije, 11 partija. Ozbiljno pitam, igra li se šak posle ručka odmah, ko da igra? Pa dobro, ne znam šta ti kažem, ne igra se, sigurno se ne igra. Solo favor, 10, znači pozdrav, welcome to stream, sir, good game, sir. Ajde imamo prijatelju kako ti igraš neke pozicije. Ajde prijatelju da vidimo kako ti igraš neke pozicije. Koji ti je najbolji rating? Fide za supu ili ovaj ovde, ovde 2705. Ovde prijatelju 2705, ajde prijatelju uđu Stafforda. Ajde prijatelju uđu Stafforda da te pitam, juj uđe čovek u Stafford. Uđe čovek u Stafforda, sunce ti poljubi mi to na dobar dan, uđe čovek. Čak i stani u Stafforda, jedini koji najbolji igra šah u čak Norisa je Veljanovi. Pa ne možeš tako govoriti, pusti Veljanova, sunce ti poljubi. Pusti Veljanova, dobar je Veljanovi, pusti Veljanova. Vidi ovo, vrati mene, jo, pet, dobro. Čak i stani, vidiš što nalazi ovaj čovečuljak. Ne da mi čovjek da diše mene, da vidi, ostao mi loš lovac. A najbolje reći na turniru, jesi bio prvih 10 nekada, ne. Gde da budem u prvih 10, ovdje sunce ti poljubim. Gde prijatelji da budeš ovdje među prvih 10, to nema šanse da se desiti. Najbolji mi je, mislim da sam bio među 40. Među 40 sam bio, da, to mi je najbolji rezultat svih vremena. Među 40 ljudi, da. Top 40, da. A dobro, šta raviš? Što je vidio lovac Miloš, ovo, baš loše drvo, sunce ti podljubim, maradara i prve cilke. Prijatelju, pojedem ovdje. Dobro, F6 drži vodu dok majster i odu. I odemo prijatelju na rolovano. Pođe, otvori čovek poziciju, sunce ti podljubim. Prijatelj otvorio poziciju, pa gde da otvoriš poziciju? Zamorim se od praćenja EP u šahu, pa ne znam, poteza povučem. Pa dobro, šta ti kažem, pojedem ovdje, prijatelj. Pojedem ovdje, ovdje će da puca kao za novu godinu, sunce ti poljubim. Ova se partija definitivno neće završiti remi. Pazi šta ti deki kaže. Pojedem ovdje. Prijatelju, pojedem ovdje. Čekaj bre, kad ću u masti skloni sam, stana naradna. Jel učiš da je neke pozicije, već si sve video. Uči mi dalje.
Naravno, prijatelj uvek ima mesta da se nauči nove stvari. Naravno, prijatelj uvek ima mesta da se nauči nove stvari. Visiš u nekim pozicijama. Pa visim, prijatelj, kao luster visim. Hoću tu možda. Hoću tu možda. Visi tu u nekim pozicijama. Dobro? Mora da otvorimo zver. Moramo, prijatelju, da otvorimo zver. Kako da otvorimo zver, suncelim upaljivim? Kako da otvorimo zver? Tu, visi tu. Prijatelju. Visiš tu. Izvini, izvini, radim, izvini, radim, zovem te kasnije, izvini, kasnije, zovem te kasnije, hvala ti puno. Izvini, molim te, radim. Visim ko luster, prijatelj, visim ko luster. Visim ko luster. Čekaj, stani stream, samo da mu napišem stream, stream, dobro? Čekaj, stani, prijatelj, visiš ovde negde, a, prijatelj? Ali visiš ovde negde, sunce ti, prijateljsko? C6, ne mogu C6. Ne mogu C6. Kako da se prebacivke? Kako da se prebacivke sunce upaljujem? C2 i C5, visiš u nekim pozicijama. Pa to se mi treba možda da pojedem to, ali ima tu da me čačka, ne smem to da igram. Ne smem to da igram, možda me demontira mnogo brzo. Naravno, pretnja B4. Naravno, prijatelju, da ti je pretnja B4. Naravno, prijatelju moj, da ti je pretnja B4. Dobro? Što znači to CD4? Zašto ne samo C4? Znači, CD, znači da si pojao nešto na D4, a C4 odigraš potez na C4. Pojedem ovdje. Prijatelju, pojedem ovdje. Ili pojedem tu i račistimo gužvu. Hoću tu, prijatelju, da račistimo gužvu. Prijatelju, da račistimo gužvu, treba mi za novine. Novine, novine! Uj, vodit ću ti na more, zemljače. Znači, zakucu diske. C4 samo sa pešakama, CD znači da sam pojao neku figuru. C4-ica. Da ga utefterišem sa... Pojedem ovde jednom. Čekaj, prijatelju, pojedem i ovde jednom. Dobro, čekaj, stane polako, dobro. Deki, zašto znači C4, tako, šah. Znači, šah, prijatelju, šah ti, prijatelju. Čekaj, stane polako. Čekaj, stane C4. Čekaj, stane C4, visiš tu, prijatelju, u nekim pozicijama. Visiš tu, prijatelju, u nekim pozicijama. Čekaj, stane, valja šah. Šah, da, šah. To je Citroen, prijatelju, C4. Citroen, C4, visi tu. Visi tu. E, moj DNA, šta si uradio? G5, G5, pojedeš i H5. G5 i siđem do reki. G5, ako pojedeš tu, siđem do reki. G5, siđem do reki. Ili, prijatelju, mogu da siđem do reki šah tu, a? I ne mogu da ga spreči. Čekaj, prijatelju, visiš tu u nekim pozicijama. Visiš tu, prijatelju, u nekim pozicijama. Prijatelju, visiš tu u nekim pozicijama takođe. Što ne pojedem ovde? Ili, prijatelju, pojedem ovde, ili C6, može C6. C6, idejam tu, lovac C7, tam ideja. Ako pojedeš ovde, lovac C7. Visiš tu. Ako stignem lovac C7, bacit ćeš to u džubre. Dobro? Ako stignem lovac C7, bacit ćeš to u džubre. Prijatelju, good game, sir, baci u džubre. Dobro? Baci u džubre. Na G3, topka 2, predaš odmah. Na G3, topka 2, predaš odmah! Moni, meni dobiš u platici. Top D8. Visi dama, visi mat, ali tako? Top D8, visi dama, visi mat. Ili samo se pomerim. Ne, bro, top D8, visi dama, visi mat. Dobro, i šta si? Nađi mi fide majstore na punjene paprike, bre! Aha, sad su vati za tikvu. Sad se, prijatelji, vati za tikvu. Aha, oči. Ju, visiš tu, prijatelj. Ju, visiš tu. Ti svirnem jedan, vjeti. Daj da ti svirnem jedan i sad ti igraš, prijatelj, sad ti igraš. Sada ti, prijatelj moj dobri, ime damo manje čovjek igra dalje, brate. Prijatelju, čemu se ti nadaš ovde da mi je znati? Da plafon padne ovde, prijatelj, ovde plafoninjaka neće da padne, veruj ti, deki, vjeti. Veruj mi, tako mi je ludo trebaš, ali reči dve, dođi mi zemljače, op. Pazi, dama više i čovjek igra dalje, brate. Ovi ljudi su neuništivi. Pazi šta ti deki kaže, visiš to, prijatelj, na nekim pozicijama. Šalio sam se, ne visiš nigde. Šalio sam se, prijatelj, ne visiš nigde. Moj, izvini, imam pravo da se šalim. Visiš to, prijatelj. Dobro? Visiš to, prijatelj. U nekim pozicijama visiš ko luster u radnji. Tu, takođe. Visi tu. Dobro? Šta ćeš da igraš dalje? Stani. Visiš tu, prijatelj, šta ćeš prvi potest da igriš? Prvi mi za novine. Novine, šak ti je, prijatelju, nije ti ništa.
Izvini, šalio sam se. Znaš kako se kaže, izvini, šalio sam se. Znaš kako se kaže, oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dva života i ljubavi 200. Good game, sir. Dođi mi, Fide majstore. Dođi mi, Fide majstore, te ja davati me. Znam nek misleći da nisam IG-a. Nikad, majstore, plafoni, plafoni, plafoni. Šalio sam se, zemljače, za rubriku, kako izgubiti damu? Pa gricko, zemljače, pa gricko. Pa gricko, zemljače, gricko, ulepa. Ulepa, sunce ti poljubim. Uđi prijatelju, Staffer Gambit. Uđi prijatelju, Staffer Gambit. Ulepa bila, ulep. I kad izgubim i kad dobijem, uvek je good game, sir. Da li igram drugi title Tuesday? Ne, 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 samo jedan, samo jedan. Henry, 100, hvala, hvala, hvala. Hvala. Dogovoreno, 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 dogovoreno. Stvarno sam stavio nešto. Stvarno sam stavio nešto na punjenapaprike.com. Raketa, zemljača, raketa. To je velika raketa. Još jedna partija, još jedna partija. Teško, napravim mnogo, napravim mnogo. Znači, napravim mnogo, definitivno napravim mnogo. Jedna, dve, tri, četiri, pet pobjeda, jedna, dve, tri, četiri izgubljene i jedan remi. Znači, pet i po iz deset, pet i po iz deset. Ko je na četvrtom mestu, sad ću ti kažem, Sanan. Sanan, a Mišanik je na petom, neki lik. Ovi Big Fish ima 9 i 10, bravo zemljače, idemo zemljače, idemo. Znači još jednu mora da pobedimo, sad zadnju mora da pobedimo i da završimo turnijer sa 6,5 iz 11, to bi već bilo dobro. Ako pobedimo zadnju, 6,5 iz 11, to je dobro, pazi. Ako pobedimo, ako pobedimo, htem da protrnemo. Više puta ruki, sad mora ovu zadnju da pobedimo. Čekaj, koji sam bio sada? Sad sam crn, belima, belima moram da dobijem partiju, belima moram da dobijem partiju, pazi. Belima moram da dobijem partiju, sunce ti podivim. Moram belima da dobijem partiju, kako znam, imam ime. I to je tačno, 6,5 iz 11, i dobar sam, pazi, da kažeš dobar sam. Nije pao plafon, ali dobro. Možda se kažeš, tere vas dalje, no tere vas dalje, tere vas dalje, pivo. Što neću da streamuješ drugi deo? Nisam rekao da neću, nego ne mogu, umoran sam. I ovo mi je da kažem. Dosta, verite mi, dva sata streama je naporno, da igraš partiju i da čitaš, da kažemo, chat, da odgovaraš na pitanje, naporno. Yes, 22 je došao na kanal, 10 zemljače. Koliko si najviše imao pobeda? Imao sam najviše 7,5 poena. Najviše sam imao 7,5 poena. Iz 11. Na četvrtom Sergije Šipov, streamer GM. Pa da, ovde mnogo ljudi streamuje šah ovde, koliko ti duša želite. Još jednom, dobar dan svima, dobro došao na moj kanal. Chess.com, title Tuesday, 11 partija, 3 minuta plus 1 sekunda bonifikacije, da učestvuje preko 300 ljudi, mnogo velemajstor, intermajstor, fidemajstor, izuzetno jak turnije. Nekad je radio kao traktat, dobro, izjavio, prozor mora pasti, deki izjavio, plafon mora pasti, utevteriši to, utevteriši. Prijatelj, u ovoj poziciji samo plafon, ako padne može da se spasiš, samo više oko plafon. BAM! Kad ću osvojio prvi trofej? Uf, bilo davno, baš bilo davno, baš bilo davno. Baš bilo davno, ima 15 godina, 20, 30, 40. Welcome to stream, sir, good game, sir. E, čekajte, ne mora se ozbiljim sad. Sad već mora da se ozbiljim da ovog zemljaka vodi na more. Znači, sad već mora da se popali sve po kući. Sad već mora da popalimo sve po kući. Dobro, sicilijanska odbrana varijanta. Hoćeš ti prijatelju zmaja? Neću zmaja, dobro, da vidimo što ćeš da igraš. Najdorf, ajde vidimo prijatelju što ćeš da igraš ti. Trebam za novinu Scheveningen, dobro, Scheveningen. Ajde vidimo prijatelju koju liniju ćeš ti prijatelju da odabereš. Nećeš valjda da... Čekaj. Ajde na malo, ajde. Ajde na malo, prijatelj, da odemo, da imamo kako dišiš ako odem na malo, ajde. Trebam i za novin. SB3, AB3, visiš tu. Dobro. Čekaj, stani, ovo ide ovde, beše. Ovo je beše, ide ovde, ali tako? Ovo je beše, ide ovde, ovo ide ovde, ovo ide onde. A ovo ide tamo, ovo ide ovamo, ajde. Da vidimo neke pozicije, da imamo, prijatelj, kako igraš neke pozicije. Dobro, to ću da pojedem jednom. Isto ni A3 drži vodu dok majstori odve. I ovo ide ovde. Ovo ide ovde, ovo ide onde. Ili vidiš kako ide. Jednaka pozicija. Jednaka pozicija. Crni dobro stoji. Nikad bolje nije stavio. Sam sli bolje. Nikad bolje nije stavio crni ovde. Čekaj, stani sa idejom da skinemo tu zver, a? Sa idejom da skinemo tu zver nekako negde. Nekako negde. Ma tu i tu. Dobar je crni ovde. Baš dobar je. Baš dobar crni ovde. To smo se složili, baš i dobar crni javci. Ali dobar, 200 poteza. Pojedem ovde, prijatelj. Što si ti vidio, prijatelj, tu pojedem i SD5, predaš odmah. A na SD5 ima SD5, na SD5 ima SD5. Znači, to ne smijem da odigram. SD5 bi bio lep potez da može da prođe. SD5 bi bio lep potez da može da prođe.
Ali ima SDP, da nema LDP, puče figura na S7. Ajde, prijatelji, odigri, skakaš D7. Odigri, prijatelji, skakaš D7. Da te pitam sa SDP neke pozicije. Odigri, skakaš D7. Pa dobar je crni, a i beli je dobar. Pretim da mu uzem damu na sred table. Vidio je zemljak. Sunce mu zemaljsko, vidio je zemljak da sam mu pretim da mu uzem damu na sred table. Dama D4, da promijenimo neko drvo i da igramo na slabosti. Dama D4. Čekaj, tu, neko te zove, tu, neko te zove, moraš da se vratiš tu, ali tako. Hajde da promijenimo neko drvo, vidite. A još ti je dobar crni, nego što je dobar beli, o tome se radi, vidite. A još ti je dobar crni, nego i beli je dobar ovdje, vidite. Pa dobro, 200 poteza, pa da igramo dalje, šta reši. Znaš kako se kaže, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, ti mi šta hoće, s tobom ću svuda. Welcome to stream sad, good game sad, da ne zaboravimo. Vrlo bitna stvar da ne zaboravimo, tu pa tamo, a, ili tu pa vamo. Čim je uzeti, kako uzeti, ajde ovako ću da uzmem. Ajde prijatelj, ovako ću da uzmem, treba mi za novine, vidite. Sa idejom, naravno prebacivke. Naravno prijatelj, sa idejom prebacivke. Biće ovo dobra, pazi, biće ova lepotice grada iz naših vremena. Čekaj, tu pa tu, vidi ovo prebacivke, prijatelj, vidi ovo prebacivke, tu pa tu je. Molim, volim te, a volim i tebe. Čekaj, samo falako, znaš kako se kaže, samo falako, tu pa tu, nema ništa, tu pa tu, nema ništa. Čekaj, samo falako. Čekaj, samo falako, kako da ga demontiram ovdje? Pa ne odigraću ovdje, prijatelju, a? Da li mogu tu da stanem, treba mi za novine, vidite. Nikola Stanišić s tom, da li mogu tu da stanem, sunce ti paljevi? Da li mogu tu da stanem, vidite? Da li mogu tu da stanem, ništa nisam dobio, što kaže naš narod, ume samo da se dere, vidite. Što bi rekao, naš narod ume samo da se dere. Pretim tu, pazi. Pazi, prijatelju, pretim tu i da visiš ovdje. Znači, mora da vodiš računa šta će da igraš prvi patis. Prijatelju, mora da povedeš računa šta će da igraš prvi patis. Joj, punjene papričice. Gric. Ima tu D5. Ima D5 u tiku. Što znaš ako ja gricnem ovdje, prijatelju, a? Čekaj, stani B3 da zadržim vodu. Sad visiš ovdje, prijatelju. Sad visiš ovdje već. Dobro? Sad već, moji dobri prijatelji, visiš ovdje. Kao luster u radnji visiš, ako sam da kažem. Dođi mi fide majstore, čime će da pojedeš, prijatelj, treba mi za novine. Skakače 4, može skakače 4 da radi ovdje, a je li prijatelj, može da radi skakače 4 ovdje, ali pojedem ovdje, što ne bi pojao ovdje? Što, prijatelje moji dobri, ja ne bi pojao ovu poziciju, da račistimo celo tablo, prijatelja. Ili, prijatelj, da račistimo celo tablo. Pa valja ću te voditi na more ovdje, valja ću, prijatelji moji dobri, da te odvedem ovdje na 10 dana sa Fudeksom, brati. Ima bar 10 dana da te odvedem na more. Čuj, što ne pojedem ovdje, ne smijem, pojede visi baba tu. Čuj, dobro, kad si u masti skloni se, ono stara narodna, kad si u masti skloni se, stara narodna, kada si u masti skloni se, no, sad ću tu da pojedem. Dobro, sad ću, prijatelji, tu da pojedem. Dobra igra, ovo je Zemljaković, on će mu zemljaćko, dobra igra Zemljaković. Čuj, što mi tu pa ovdje, a, tu pa tamo, tu pa vamo. Ovdje sam slabiji, pazi šta ti deki kaže, ovdje sam slabiji, ne malo i to mnogo. Ovdje sam slabiji, kako je se ovo desilo, Ovdje sam i tu pa tu možda da promijenimo neko drvo, jete. Moram da promijenim neko drvo, jete. Kako, prijatelji, da promijenimo neko drvo, jete. Ovi prijatelji, da promijenimo neko drvo, treme. Koč, 500, hvala, zemljače, hvala ti puno, zemljače, moj dobri, hvala ti puno. Čak i stani da vidimo ovog zemljaka, prijatelju, ovo se neće partije završiti remijem, pazi šta ti deki kaže, jete. Ne, da mi ne pobegneš sa lopate, samo prijatelju da mi ne pobegneš. Što da ne, brate, kad si jači menjaj se, kad si jači 2 na 1, valjda mogu da te vodim na more ovdje. Prijatelju. Čekaj, stani, tu pa tu, imaš belog lovca sve na crno. Kako beše ide ona narodna? Imaš, prijatelju, belog lovca sve na crno, koliko se ja razumijem u neka drva, jete. Prijatelju, koliko se ja razumijem u neka drva, ja bi trebalo da te vodim na more ovdje, pazi. Trebalo bi da te vodim na more ovdje. I to 10 dana minimum ću da te odvedem na more ovdje. Čekaj. Samo polako. Ali priđem tu pa tu, aj prijatelji, priđem malo tu pa tu, a? Jeli prijatelji, mogu da priđem malo tu pa tu, da vidim kako dišiš. Uđem skroz okolo naokolo, brate. Idem preko zemlje Srbije. Izviniš, šalio sam se. Još jedno sam se šalio, izvini, imam pravo se šalim. Izvini, prijatelj, imam pravo da se našalim. Tu, neko te zove.
Ajde tu, neko te zove, čekaj stani tu, neko te zove, čekaj stani, moram ovog zemljaka da ga demontiram nekako negdje. Ovog zemljakovića moram da demontiram nekako negdje. Dobro, drži vodu dok majstori odu. Dobro, ima i toga, čekaj stani tu pa tu, čekaj stani prva civke mora da radi. Prijatelju, ovaj visi ovdje, a? Ali prijatelju, da te nateram da odiraš taj potez. Odiri taj potez, odiri taj potez. Prijatelju, visiš ovdje. Pojedem jednom. Stani geotri, drži vodu dok majstori odu, brate. Znaš kako se kaže, drži vodu dok majstori odu, brate. Čekaj stani, ovaj da ostane na crnom, brate. Čekaj stani, prijatelj, ovaj da ostane na crnom. Treba mi za rubriku, verovali ili ne, tu i tu, dobro, drži vodu dok majstori odu. Drži vodu dok majstori odu. De, prijatelju, de? De, prijatelju, de, prijatelju? De, prijatelju, nemaš gde da uđeš, prijatelju. Čekaj stani, nemaš gde da uđeš, izvini, brate. Znaš kako se kaže, oprosti, izvini, nemaš gde da uđeš, ima gde da uđe. E, moj Dene, što uradi od Burati? E, moj Dene, što uradi od Burati? E, moj Dene, što uradi od Burati? E, moj Dene! Čekaj, stani, priđi, o, prijatelju! Prijatelju, de! Čekaj, stani, otišao sam, et! Izvini, čekaj, stani, otišao sam, et! Čekaj, stani, otišao sam, et! Čekaj, stani, otišao sam, sunce ti poljubim! Otišao sam! Otišao sam, prijatelju! Vidi ovo, brate, meni izađe na vrata, i ne mogu da ga sprečim, brate moj rođeni. Pojedem jednom. Neverovatno, brate, šta me lik dobio, brate. Neverovatno. Neverovatno, good games. Totalno dobijenu poziciju sam ja uspio da izgubim, brate. Totalno dobijenu poziciju. E, moj Dejan, good games, good games. Totalno dobijena pozicija, good games, good game. Ne, oči, ovo je stvarno za rubriku, verovalo ne pa si. Pazi šta ti neki kaže. Ovo je za rubriku, verovalo ne, brate, totalno dobijena, brate. Ah. 200 poteza, vrti levo, vrti desno, aca 10, rudnjak 100, mile bre, sve na crno, brate, nevrovatno, brate. Sajđi je 100, 10 zemljače, hvala ti puno. Čekaj zemljače, znači 200 poteza, vrti levo, vrti, good game, sir, good game. Pazi šta odigra čovjek. Kaže da je greška, kaže da je greška, šta sam trebao da odigram? Pojedem ovdje, a? Pojedem ovdje. Pokaži mi liniju. Pokaži mi liniju, sunce ti poljubim. Pojedem. I bolji sam ovdje. Nisam vidio motiv, lep motiv, nisam vidio motiv. Nisam obratio pažnju, pojedem i bacio đubre. 2, 4, 6, 7, 2, 4, 3 pa šaka više. Good games, good game. Još jednom, hvala puno svima za sve na svemu. Igrali smo na chess.com Title Tuesday. Gde sam napravio 5,5 iz 11. 5,5 iz 11. Mislim da je 5,5 iz 11. Samo malo. 1, 2, 3, 4, 5. 5,5 iz 11. Znači 5,5 iz 11. Sunce ti poljubim. 5,5 iz 11. Ali dobro, nema veze. Znači kako se kaže. Tari vozi dalje. Znači 50%. Znači 50%. Znači 50%. Biće bolje. Pa naravno uvijek i tari vozi dalje. To je. Uvijek tari vozi. Možemo malo da popričamo. Što se kaže. Ili da polako motam kablove, što kaže, ili polako da motam kablove. Da li se razmišlja da promeniš umjesto 5 igraš 11? Ne, igram ovaj. Igram ovaj, samo ovaj turnir i onaj tešk, jedni i drugi su baš teški, za stream je teško. Znači treba imati koncentraciju i za igru i za stream, što kaže, da pričaš i da objašnjavaš poziciju. Još jedno, molim vas, zapratite me na YouTube, DTChess, na tro.live, također DTChess. Ako vam treba trener šaha, molim vas, kontaktirajte me preko društvenih mreža, Facebook, Instagram i tasi.net.hotmail.com da napravimo saradnju. Još jednom, hvala puno svima za sve i na svemu, a srce samo ovako, dimba, dimba, svako dobro vam želim, čuvajte se, vidimo se, pozdrav, pivo!